li se plašite novih epidemija? Ne, ja se nikad nisam plašio. Ni korone, nisam primio ni injekciju. Svaki dan bicikla i ustao. I to je najbolji lek. To je vaša mera prevencije? To je mera prevencije. Samo aktivan fizički rad. Plašim se. Šta mislite da će se desiti? Pa bolest. Virusi su toliko postali kao neka mera zastrašivanja ljudi, ali ima i rezultata kod virusa da su postigli svoj cilj. I u mom okruženju dosta je ljudi bolovalo od koronu, a i ovi novi virusi, par njih, magareći kašalj, veliki kašalj, ne znam pod kojom terminologijom da to nazovem, su veoma dominantni i u zdravstvenom centru već par dana je toliko ljudi na pulmologiji, na grudnom odelenju prisutno. Juče sam prošao i ne znam šta ćemo i kako ćemo. Mislim, opšte kao društvo mi pogađa decu. Korona nije decu dirala, da kažem, na taj izraz da upotrebim, ali sad imamo dosta dece na dečjem odelenju koja su baš ono u lošem stanju što se tiče respiratorne infekcije, ali bojim se za nas zreli godina. Čovjek mora se plaši, živi u strahu, zato što je sad sve zagađeno. Nema danas nešto koje je zdravo. Pre neki dan mi pričao jedan kolega, kaže, majica mu bila islekana, to je najviše uticalo rat. Ja, po meni, da je to. Međutim, sad, pošto i vlada grip, ti virusi su pomešani, čovjek ne zna kako da se onaj. Najbolji je, mislim, po meni, ovako, da se čovjek malo zdravije hrani i fizička aktivnost, da upotrebi to, kao što smo mi iz sporta, mislim da može da se podnese to. Vidim na televiziji veliki kašalj i to, to je i malo i neodgovornost roditelja, ako dete nije vakcinisano, ipak njihova odgovornost, ali je bolesno vreme, gledano objektivno, vreme je jako bolesno. Dobar dan, poštovani gledalci, evo nas u još jednoj emisiji Posle ručka. Danas ćemo da govorimo na jednu veoma značajnu temu, a to je nove epidemije, novi strahovi. Moje ime je Dragana Mandić i zajedno sa mojim kolegom Đorđem Kurtinom ćemo da budemo domaćini ove današnje emisije. Đorđe, ko su današnji naši gosti? Dragi gledalci i još draže gledateljke, dobar dan i od mene i dobro je. Hvala vam što ste s nama i nadam se da ćete uživati, a i nešto novo naučiti. Naši današnji gost, a to ja jako volim da najavljujem goste, posebno kad je sa moje leve strane doktorka Aleksandra Pantović, specijalista opšte medicine i sportske medicine. I ovdje još piše koje šta, ne mogu da to pročitam sve. Dobrodošli, hvala što ste s nama. Gospodin Dragan Vujičić, novinar. Dobar dan. Hvala, gospodin Dragane, što ste s nama. Gospođa Snežana Anđelić, psiholog. Hvala, gospođa Snežana, što ste s nama. I gospodin Milanko Šekler, virusolog. Da, i gospodine Šekler, dobrodošli. I sad bolje vas naš. Očekujemo da ćemo se uspješno družiti i gledalcima koji nas gledaju dati nekakve pametne savete kako u ovom teškom dobu da izađu neoštećeni. Tako je. Svedoci smo dakle sve češćih naslova u novinama. Dakle, četvoro dece umrlo od velikog kašlja, jedno je na respiratoru, bori se za život. Možemo da pogledamo dakle te članke u novinama. Ministarstvo zdravlja o slučaju dece koja su umrla od velikog kašlja, kaže, radi se o periodu jeseni, dve bebe imale tek dva meseca. Dakle, ovdje vidimo da je situacija veoma ozbiljna i da je u Srbiji došlo do neke vrste, da kažemo, i epidemije velikog kašlja. Bitni su i simptomi, o čemu ćemo također ovdje da razgovaramo. Kaže, najbolji lek, obavezna vakcinacija. Da li je to jedini lek i da li je zaista obavezna vakcinacija u ovom slučaju, koliko doza vakcina treba da se primi, također ćemo da govorimo. Dakle, velikog kašlja, jedna beba umrla, ovdje imamo blizance bebe, ako se ne varam. Tako da, u svakom slučaju, Srbija je počela da strepi od velikog kašlja. A sada ćemo da vidimo i šta naši gosti kažu. Doktorka, da li vi mislite dakle, da se Srbija nalazi trenutno u ugroženoj zoni kada je veliki kašalj u pitanju?
Pa nešto vam kažem, ovo su, kod nas je obavezna vakcinacija velikog kašlja i deca dobijaju do 6. meseca, od 2. do 6. meseca 3 doze vakcine, a kasnije imaju revakcinu do 2. godine života i druga revakcina im je do polaska u školu. Ovo je opasno jako za decu koje nisu vakcinisane, znači gde se nije završio ciklus vakcinacije. I ovo su deca koje nisu vakcinisana i ta mala deca, ona ne znaju ni da kašlju. Znači, to je virus i one ne znaju ni da iskašlju i jako je opasno za njih. I uglavnom decu koje nisu vakcinisani uvek hospitalizuju u bolnicu. Ta deca moraju da se hospitalizuju da bi se ispratila i da bi im se pomoglo. A vakcina je, znači, to je izum, to je svetski izum koji pomaže, znači, da se virus ne bi širio. Kod nas je problem što su jedno vreme roditelji su odbijali da decu vakcinišu i zbog toga se pojavio veliki kašalj kod nas. Da li znate možda? Zašto su odbijali? Pa ja kad sam specijalizirala, tad još je bila... Znači, veliki kašalj je nekad, mislili smo da je iskorenjen, kad sam ja bio mlad. Pa mi smo se vakcinisali da se on ne bi ponovo vratio i znam dok sam bila na specijalizaciji iz opšte medicine, nama je epidemiologiju predavao profesor Kohn. Tad još se nije pojavio COVID i on je rekao da je antivakcinalni pokret jako jak, uvek je bio jak i da se on plaši šta će se desiti ako se ponovo javi neka epidemija. Da mi nismo svesni da može da se ponovo javi neka epidemija. I stvarno je čovek bio u pravu. Kad se javila epidemija COVID virusom, ljudi masovno nisu hteli da se vakcinišu jer su se plašili te vakcine. A vakcina je znači pomogla u medicini. Znači, iskorenjene su velike boginje, kao što antibiotici su pomogli u medicini. Onako koliko ja znam medicine, odnosno istorije medicine, tri najznačajnija događaja u istoriji medicine su kad su lekari, ginekolozi, odnosno akušeri, počeli da peru ruke nekim sapunom i hipermanganom, vakcina i antibiotici. Jeste, jeste. I to je produžilo vrstu našu. Tako je. Tako je. Nastavit ćemo o tom delu, dakle, stručno. Gospodine Vujičiću, vi kao novinar, da li smatrate da mediji na ovaj način kako izveštavaju, da li oni na neki način opominju narod ili s druge strane unose strah i zabunu? Gledajte, tanka je linija između unošenja panike i i informisanja javnosti. Ovo je baš na ivici. Tako smo imali, to su slučajevi koje smo imali ranije. Mi smo imali slučaje, ovdje se konkretno doktor koji je objasnila na koga se, ko je najugroženiji, dakle deca od 2, 3, 4 do 6 meseci koju roditelji treba da vakcinišu i to je naravno stvar dogovora između roditelja, njihovih lekara, da se informišu i da pristupe vakcinaciji deci. To je to. Inače, kažem, mediji služe za ovakve stvari, među osnovu da upozore. Međutim, ovo vreme strahova, znate, ovo vreme strahova, što se mene tiče, ovo su prenaglašeni naslovi. Mi smo ih imali tokom korone, ja mogu da se setim mnogih. Sad napada, sada umiru bebe, sada umiru... Ali sad govorimo o velikom kašlju konkretno, da. Dakle, u ovo vreme strahova, znate, u ovo vreme strahova, treba biti racionalan i reći, ova deca su, nažalost, preminula od novembra, mislim, na ovamo i obavestiti ljude. Naravno, da, veliki kašalj, u Norveškoj veliki kašalj, da su 97% vakcinisanih, ista epidemija. Moja spastika bolila veliko kašalj, ja kašaljem, ali mislim da nema veliki kašalj. Ovo je virus i mi živimo sa virusima. Mi živimo sa virusima odkad postojimo. I naši preci su živjeli sa virusima i svi su... Ali veliki obuhvat vakcinacije, ali mnogo manji obuhvat revakcinacije. Pa gledajte, ja kažem, i pre Luj Pastera i tog rata mikroba ljudi su živjeli. Dakle, naravno, šta se dogodilo? Dogodila se kriza autoriteta zdravstvenih autoriteta nakon ovog korona krize, kada je jednostavno rezultati načina na koji je vođena cijela kampanja pokazuju to što pokazuju. Vi danas imate long covid, ja sam sklon da verujem da to je eufemizam za posljedicu vakcina. Ja sam sklon da verujem i moje pravo da verujem u to. Ja naravno pozdravljam long covid ambulante kod nas, bože, ljudi treba da vide šta im je. Ali imate statistiku, mi sad imamo smrtnost veću prosječno 25% nego što je bilo 2019. pre ove vakcinacije. Da li je to long covid ili ovo?
kažem, ja to ne mogu da kažem sa sigurnošću, ali debelo znam da tu nešto nije dobro i debelo znam da mi nemamo ni poreklo ove prošle zoonoze. Odakle je prešla, da li je pravljena ovoj laboratoriji ili nije. Sve su to stvari koje naravno bune i naravno, kažem, svi smo mi pali na testu inteligencije tokom COVID pandemije. Jednostavno, preduzete su mnoge mere, preterane mere, koje u nekim drugim zemljama poput Švedske nisu, rezultati pa narod su iste. Izgubio tako da, samo još jednu rečenicu, dakle, ovo jeste vreme kada se treba pričati o tome i ovo jeste vreme za pravljanje, razgovora ili nekog konsenzusa između struke i javnosti, jer niko nije vlasnik znanja, niti je iko taj koji treba da bude vrhunski autoritet pri objašnjavanju ovakve stvari. Ali ovo je vreme da se dogovori među sebe na koji način sljedeći put, kada dođe, ako dođe i kako da reagujemo. Ja kako da reagujemo i da vidimo koji su sve načini na koji dolazi. Da nije pitanje ako dođe, nego je samo pitanje kada će. Pa imamo najave, to je ono što nas plaši. A ovo ćemo se zakazivanje samo prilog o velikom kašlju, šta kaže još jedna lekarka, pa se vraćamo u studio da prokomentarišemo. Videli smo veoma značajne informacije koje su nam malo pojasnile situaciju oko velikog kašlja. Gospodine Šefler, kažite mi, molim vas, odakle sad odjednom ponovo veliki kašlj? Dugo vremena ga nije bilo. I u čemu se razlikuje vakcinacija u Srbiji i u drugim zemljama? Zbog čega mi drugačije i više doza vakcina? Nije ga bilo u medijima. Nije ga bilo u medijima. Da vam objasnim. Ta vakcina je prvi put počela se koristiti 57. i to je Engleska samo koristila. Prvi godine, samo su oni vakcinisali svoju decu i doveli su do smanjenja pojave infekcije 97%. Mi smo svi vakcinisani ovdje od tuberkuloze, sigurno. Svi ovdje koji smo danas. Da, BCG vakcinisani. Dispanzeri su puni. Što ne napravite emisiju o tuberkulozi. Zbog čega? Oni su puni. Zašto? A ne, zbog čega su puni? Zato što nijedna vakcina ne štiti 100%. Ali tuberkuloza nije tema. Zašto? Zato što je tuberkuloza svedena na minimum koji je moguć vakcinacijom. I oni ljudi kod kojih probije vakcina, oni se uspešno leče u dispanzerima, specijalizovanim ustanovama za suzbijanje tuberkuloze. Prate se ti sojevi, radi se na vakcini, inovacija, prate se najnoviji lekovi da se suzbije, im pojave se novi sojevi koji su otporni na lekove, pa se pojavi nova bolest. I to vama nije tema. Znači, ono ne postoji nigde, a dispanzeri, pazite, nijedan nije zatvoren. Da li shvatate, imate u specijalizmu? Vakcina BCG se daje u porodilištu. Znači, tu ne može, hoćemo, nećemo. Tako, ja mislim, prvo, kako beše, kod beba se već daje. Jeste, u porodilištu. Znači, svi su vakcinisani. Znači, nema ono, čekamo 95-98%. Je li imate neki problem s tim? Ne, imam problem. Evo zašto. Kažemo, ako postignemo kolektivni imunitet, potrebno nam je 95-98% da bude vakcinisani. Kako sad imamo ponovo tuberkulozu ako smo skoro 100% vakcinisani? To vas pitam. Evo, to narod zanima. Izgleda da me niste slušali. Znači, ja vam lepo kažem, kada ste 100% vakcinisani i kada je sve u idealnim uslovima, jedan broj ljudi će se razboleti. Sa starošću opada imunitet, opada zaštita. Neki ljudi imaju imunološke bolesti, neki ljudi imaju genetiku takvu da su, kako mi kažemo, kilavi, svega živo zakači. Neko u svojim načinom života suzbije imunitet. Znači, ne postoji ništa što je jedan, jedan su dva i sad ja sam vakcinisan 100%. Tu medicini nema. Ja ću da vam objasnim jednu stvar. Kada odete na farmu svinja, kokošaka, koja ima 10, 100 hiljada, pola miliona, kada se pojavi neka bolest, vi terapirate sve. Meni je to palo na pamet dok sam vozio da dođem ovde. A kod nas, u populaciji ljudi, gde živimo svi maltene kao kokoške jedan drugom na glavu, u soliteru, imate ne znam koliko hiljada ljudi, kad se neko razboli, samo se on leči. A mi kad se razboli jedna i vidimo šta je, mi terapiju kroz vodu dajemo lek svima. I to košta zdravlje. Zašto vam to pričam? Zato što je cela poenta zdravlje populacije. A mi sad kad svodimo na pojedinačne slučajeve, mi grešimo. Ja vam sad pričam iskustva iz veterine koja su vrlo primjeljiva. Epidemiolog, jedino, svaki epidemiolog koji je završio tu specijalizaciju, njemu je jasno da se bavi
zaštitom što većeg broja ljudi, da biste vi suzbili velike kašalj i da bi ga držali pod kontrolom, da to ima toliko slučajeva da uopšte ne pravite ovakvu emisiju, je potrebno da bude vakcinacija preko 95%. Kad i probije i desi se da neko se dete razboli, znači vrlo bitno, tamo nijedno dete nije hospitalizovano koje je potpuno vakcinisano, to obole deca od 10, 12 godina, šta ja znam. Ali kad je vakcinisano, kraće traje bolest, blaže su simptomi, izlučuje manje virusa, izlučuje kraće virus, pardon, pogrešio sam bakterije. Manje je infektivan. I kada svi koji su obolili, mnogo manja je šansa da će da zaraze nekog. Ovako, kada vi imate, sad da je 700 deca, ako sam dobro pročitao, obolilo, vi imate sada da taj virus, to pomnožite s 10, to je oni koji su registrovani, možda ima 5-7 hiljada. I onda šta se dešava? Onda je mnogo veća verovatnoća da će virus da dođe i do nevakcinisanog deteta, do deteta do godinu dana života i da će da završi daleko bilo smrtno. Gospodine Šekler, da li taj prosto veliki kašalj... Da biste zaštitili dete, mora svi da budu vakcinisani. Tem što napada respiratorne organe, da li i neke druge posledice ostavlja na dete, na čoveka, neke neurološke i tako dalje? Pa daleko bilo, koliko ja znam, nije taj tip bolest, ali je oporavak jako dug. I malo pre koleginica rekla, cela poenta je da dete se zaceni, ne može da kašlja ili krene da povraća, da bude toliki nagon za kašljanje da povrati, udahne hranu, ono ne znam da iskašlje i znate i vi kad kažete ono jedete pa vam ode gde ne treba što se kaže, pa ne može da iskašljete i neprijatno. Znači ste bebi, kad se to desi ona nema refleks za to. A upravo to je pitanje za doktorku. Doktorka, šta da radimo? Evo, konkretno imamo mnogi od nas imaju malu decu. Moj sin je imao negde u novembru taj problem i mi smo završili dva puta u institutu za majku i dete, jer dete je dolazilo upravo do toga. Kaže, mama, nemam vazduha, on kašlje, sad se zacrveni u toku noći. To su zaista izuzetno teške situacije gde vi ne znate šta da uradite. Evo, koji su vaši savjeti? Sve zavisi koliko dete ima godina. Znači, ako je primio i drugu revakcinu, znači on će dobiti, kao što je kolega rekao, on će dobiti virus u mnogo blažoj formi. Znači, u mnogo blažoj formi. To je ono što je bitno da se kaže. Znači, svaka vakcina u stvari smanjuje mogućnost teške forme bolesti. Znači, vi kad ste vakcinisani, to ne znači da se nećete razboliti, ali ćete imati mnogo manji, znači, mnogo manju, lakšu kliničku sliku. I sve zavisi koliko dete ima godina, znači, deca koja su već starija, koji su primili tu drugu dozu, koji su krenuli u školu, njima je mnogo lakše. Znači, oni znaju da kašljaju i znaju da se zacene. I trebaju da se jave lekaru, da im lekar pomogne sa lekovima. Znači, to je individualno od deteta do deteta kako će taj veliki kašalj da reaguje na veliki kašalj. Znači, postoje lekovi koji će im pomoći da se smanji to zacenjivanje, ali moraju da se obrate lekaru da bi im lekar pomogao u tome. Znači, oni će preživeti, ali im je, kažem vam, svako drugčije reaguje. Svaki organizam je drugčiji. Ne može, veliki kašalj kod dve osobe nikad nije isti. Znači, sve zavisi od imuniteta, sve zavisi od godina. Znači, moraju da se jave lekaru da bi im lekar pomogao. Samo kratko pitanje, kratak odgovor. Da li maske pomažu u zaštiti od velikog kašlja? Nešto vam kažem, maske... Da ili ne, da ili ne, samo, pošto imamo... Pa ja sam protiv maske. Vi ste protiv maske. Ja sam protiv maske, ali ja jesam za to... Nastavit ćemo o maskama, posle i ja imam neko mišljenje o maskama. A ja imam samo pitanje, još jedno, izvinite, doktorka. To sam pitala i gospodina Šeklera. Dakle, zašto se razlikuje vakcinacija, na primjer, u Srbiji i u drugim evropskim zemljama? To se dosta postavlja kao pitanje i u medijima i na društvenim mrežama. Konkretno u Švajcarskoj, ukoliko, znači, tri doze su dovoljne Pentaxim vakcine. Kad dođete u Srbiju, ako dete treba da vam krene u školu, vama kažu dete vam nije dovoljno vakcinisano. Šta mi da radimo u tim situacijama? Vakcine možda nisu iste. Morate da se povinuje načinu vakcinacije u toj zemlji. Zato što svaka zemlja ima svoju epidemiološku strategiju, imaju epidemiologe koji vode računa o vakcinaciji i svaka zemlja je drugčije područje, drugčije ima viruse. A zašto Srbija više doza vakcina prima konkretno od jedne Švajcarske ili Italije ili neke druge zemlje? Nešto vam kažem, mi smo zemlja gde imamo godišnja doba. Znači, imali smo ranije 4-godišnja doba. Pogodni smo virusima i pogodni smo bakterijama. Znači, nismo zemlja koja je planinska zemlja gde nema toliko virusa i nema toliko bakterije. Znači, nama posebna grana medicine se bavi tom virusologijom i epidemiologijom i onda oni određuju broj doza, znači, koji ne mora da bude isti kao u drugim zemljama. Hvala.
Mi sad prelazimo malo i na drugu temu, tako je. Sad je vreme da pogledamo jedan, odnosno dva priloga, šta se radilo u Davosu, kakvi su tamo razgovori vođeni i kako ćemo dalje svi zajedno u bolju budućnost. Gospođo Snežana, šta vi kažete na ovo što su ovi naši, što su u Davosu ispričali, raspričali se, kakve su... Najavili novu bolest X, tako je. Kako to utiče na psihu ljudi konkretno? To jako utiče na psihu ljudi. Uopšte to bavljenje, ne mislim da se ne treba baviti zdravljem. Mislim da se treba baviti zdravljem, a ne bolestima stalno. Mi smo toliko fiksirani na bolesti. Ja prepoznajem mlade roditelje, ali ja jako puno radim sa decom i roditeljima. To postaje jedno ozbiljno stanje straha, panike i znate, što se više bavimo bolestima, imam utisak sve smo bolesni. Da ta psihosomatika i sva ta anksiozna stanja samo još više provociraju taj sistem koji bukvalno na kraju dobije ono čime se bavi. Znate, kad vi ceo dan samo se vrtite o tom jel jelo, jel selo, jel ovako, hoće se razboleti, ta opsesija. Ja se ne sjećam, ja stvarno radim kao psihoterapeut godinama, mislim već skoro 30 godina, da smo mi toliko bili kao roditelji, sama imam decu i rasla su i moja deca, fiksirani na to, nemoj da se razboliš. Ili ne smijem da izađem napolje, razboleću se, rekla mi je mama, razboleću se, ne smijem da sednu, razboleću se, ne smiješ da sedneš na beton, ovde duva promaja, ljudi moji. Mislim, da li možemo se bavimo da živimo zdravo, bavimo se svojim zdravljama, ono što ne možemo da kontrolišemo. A to su virusi ili bakterije? A to su virusi, znači, da i kad se desi, da negujemo sebe, da utražimo pomoć lekara, ali da ne ulazimo sa toliko panike, anksioznosti, ludilo u glavi. Gospođo Snežana, jel mi ne možemo bolest da kontrolišemo? Ja bi da, vi ste sve to lepo ispričali, da su roditelji jako zabrinuti više nego ikad pre. I mediji pomažu u tome i ovakve situacije. Mnogo velik broj roditelja je bio protiv vakcinacije protiv COVID-19. Iz istih razloga. Ja sam imala priliku, na primjer, pošto imam vrtić i roditelji dođu i decu nisu vakcinisali. I kad ja njih sad pitam šta je razlog, mislim, vi izlažete svoje dete, znate, to su ozbiljne opasnosti, ja to shvatam vrlo ozbiljno. Medicina nam omogućava da zaštitimo svoju decu na vrlo jednostavan način. Znači, bez velike filozofije. Vi kad krenete u tu priču i pitate roditelja, vi imate milion strahova koji stoje iza te vakcine. Dete će mi imati autizam, ovaj će imati ovo. Znači, radi se o tome da i to izbjegavanje vakcine ne rade ljudi iz nemara, nego naprotiv iz velike brige za zaštitu svoje dece. Imamo taj kontraefekat koji na kraju plaćamo cenu svi. Definitivno roditeljima nije lako. S jedne strane duva, s druge strane neko hladi. Znači, neko je za vakcinu, neko je protiv. To smanjuje imunitet. Jadni roditelji. Taj strah smanjuje imunitet i deca se zato razbole. Znači, taj strah je strašan. Apsolutno. Gospodine Vujičiću, psihosomatika nas ubija. Kako vi gledate na ovu najavu nove X bolesti u Davosu? Šta kažete, da li je to nešto što je zaista moguće, da će zaista da dođe do toga? Naravno, pa najavljuje se, mislim, imate već... Pa šta možemo da očekujemo? Pa ne znam, u Vilčiru već postoji laboratorija koja se bavi pronalaskom vakcine za bolest koja se još nije pojavila. Cilj je da se nađe vakcina za 100 dana, imali smo ovaj slučaj za 360 dana, je nađena vakcina koja očigledno nije vakcina, nego genska terapija i ovo je neka vrsta genske terapije. To sad otvara široko polje rasprave o genskoj terapiji koja se sada zove vakcina i to dolazi do tih zabune. Šta je vakcina, šta je genska terapija? Dakle, mi imamo, ako hoćete da primi analogiju, zvučat će malo creepy, ali to je to. Mi imamo sada, imali ste 2019. godine u oktobru, dakle imali ste vežbu 201 sa bolesti koje treba se pojaviti, znači od oktobra do za 4 mjeseca, januara 2020. imate tu bolest. Vidite se da ovaj Davos, imate bolest X, imate maj kada treba da se u Ujedinjenim nacijama se glasa o promjenama međunarodne zdravstvene regulative gdje će se izjašnjavati u Generalnoj skupštini. Imate jedan prilog, odnosno jedan predlog zakona koji je hteo da ga vidi, taj ga je video. Dakle, jedan apsolutni totalitarizam u medicini, dakle, ustupanje našeg zdravstvenog integriteta nacionalnog, dakle, svetskoj zdravstvenoj organizaciji, ne samo toga, nego pored zdravlja, tu je zdravlje životinja, tu je ekologija, tu je sve daje su ogromna se daje ovlašćenja Svetskoj zdravstvenoj organizaciji. Ima to da se vidi, dakle imate to i na nultom predlogu koji je bio u junu prošle godine, imate ga od 1. septembra, može se vidjeti na sajtu Svetske zdravstvene organizacije.
Imamo situaciju da je to u septembru navodno glasano, a nije glasano u Generalnoj skupštini, nego je generalni sekretar jednostavno uprkos protivljenju 11 zemalja. Je to podvela dakta, znači glasamo u maju. Šta se događa? Događa se da zemlje čekaju sad maj da se glasa. Imate ovaj jedan pritisak sa tom nekom bolesti X koje je potpuno nelogično da oni znaju koja će doći bolest, da se sprema vakcina. Vi imate, a ta vakcina je ušla, bolest X je ušla u zakon Sjedinjenih Američkih Država. To je neverovatan podatak, proverio sam ga, ima i broj zakona u junu prošle godine, znači u pododboru za zdravstvena pitanja u Američkom kongresu ušao je zakon zaštite i prevencije od bolesti X. A zar to ne rađa nepoverenje? Evo, to hoću da vas pitam. Zar to ne rađa nepoverenje kod ljudi? Ja vam govorim o nepoverenje. Zašto su ovo bitne emisije? Da mi pričamo na ovaj način na koji ja razumem kao novinar i kao profesor književnosti, na koji ja razumem virus i na način na koji ja razumem zaraze. Naravno, stručnjaci razumeju da je to na pogrešan način. Naravno, imate tu jednu, ovo nije priča od juče, ovo nije priča od prošle pandemije, ovo je priča od pandemija koje se događaju od SIDA, počeli smo sa SIDA-om, ali događa se ta jedna situacija da kako se povećava moć Svjetske zdravstvene organizacije, da od kada je počelo privatno-javno partnerstvo, da to privatno sve više potiskuje javni interes i vi imate sada Svjetska zdravstvena organizacija povećala 20% svoje budžete, zahteve državama. Znači, mi hoćemo u 24. i 25. 6,8 milijardi. Ako sam dobro shvatio, postoji zamjera od strane Svjetske zdravstvene organizacije. Pa, to je privatno javno partnerstvo. Apsolutno nedovoljno definisano i apsolutno je prošlo. 98. godine on ima neko svoje... Ja bih gospodina Šeklera da pitam. Čuli smo gospodina Dragana što je rekao za tu gensku terapiju i vakcine. Tu ima neke razlike. U čemu se to razlikuje? I drugo, da li je moguće ipak predvidjeti nekakve bolesti koje trenutno ne postoje? Da vam kažem, prvo što je upotrebljen izraz genska terapija, upotrebljen izraz za vakcine koje su pravljene tom tehnologijom, RNK tehnologijom, nije bitno sad da ne ulazim u detalje. Ali kada pričamo o tome, pričamo o dve vakcine. A bilo je 60 vakcina. Znači, ako pričamo da je genska terapija, onda jasno treba da kažemo da je to samo Pfizer i Moderna. Samo trenutak, čekajte. Ne, ruska vakcina, Sputnik, je vektorska vakcina. Tako je. Kineska vakcina je mrtva, inaktivisana vakcina, na isti način se pravi kao vakcina protiv gripa. Najveći broj vakcina koje su se pojavile su bile inaktivisane, pravljene klasično, i vektorske kao što je Sputnik, kao što je AstraZeneca. Znači, ako sad kažemo to je bila genska terapija, to se odnosi, uslovno kažemo, mene nije genska terapija, ali što se mene tiče, ja sam bio mišljenja da su te vakcine brže stvaraju zaštitu, ali da će kraće trajati i da su manje otporne na mutacije. To se i desilo. Oni koji su primili kineske vakcine, ruske vakcine, pokazalo se da su delovale, možda sporije pravljena zaštita, ali je bila dugotrajnija i manje otporna na nove sojeve. Znači, to moram odmah u startu da kažem. Druga stvar, ako Rusija ne može da se dogovori ništa sa Zapadom, sa celim javnim mnjenjem, a jedino oko vakcina su se slagali i prvo što su radili, vakcinisali su vojsku, jun mesec 2021. 98%. Svojom vakcinom. Ko je vama branio se vakcinište ovde Sputnikom, kineskom, a ne da pričamo... A ja bi možda sa srpskom vakcinom da se vakcinišem. Jeste, ali može da se napravi. Pa naravno. Jel ima ko da napravi? Znači, to je sad pitanje drugo. Samo trenutak, Svetska zdravstvena, sve što priča, to su preporuke. Srbija može da kaže, mi nećemo to da radi. Bez ikakvih problema. Ne, ne može. Prema novom zakonu, promeni zakonodavstva i HR ne može. Slušajte, daje preporuke. Što se tiče bolesti X, niko ništa nije najavio. Ja ću sada da citiram samo ruske medije. U ovom trenutku Rusija kako izveštava o bolesti X i Davosu? Kako? Ministar zdravlja, Mihajl Muraš, kaže ovako. I Rusija je spremna za eventualne pojave novih bolesti. Tamo nije najavljena ni jedna bolest. Najavljeno je 8 bolesti, potencijalno koje su možda najčešće, najverovatnije. Rus, drugi virusolog, Petar Čumakov, on kaže, za mene najverovatnije da može da se desi da se pojavi, poveća patogenost ptičje gripa H5N1 virusa koji hara, i o tome možemo pričamo, ima ga jako puno. Ove i prošle godine to je katastrofa koliko ga ima. I on kaže, za mene je to moguć virus koji može da uznapreduje da se pojavi. Bolest X je samo jedna metafora. To je neka bolest koja može se pojaviti, da pretpostavimo šta ako se pojavi bolest, da je 20 puta
20 puta smrtonosnija od, ne znam, korone. Pa kaže 300 miliona ljudi. Gledajte, kako prenose ruski mediji zaključke tog panela gdje je ceo svet i novinari koji su verovatno specijalisti za ekonomske teme i za globalizam, a ne za medicinske teme, oni su svi do jednog izjavili najavljena pojava bolesti X. Kako možda najaviš bolest za koju ne znaš? Rusija kaže ovako, to mogu biti tri bolesti. Uz ove naveli su Kongo-Krimsku bolest, naveli su Marburg virus, naveli su groznicu doline Rift, to su sad vama ništa ne znači, a to su uglavnom virusne bolesti koje u principu su zoonoze, zajedničke za ljudi i životinje, i meni je bilo jasno zašto su ne opredelili za te bolesti, zato što ne može da kontrolišete rezervoar i njegovo kretanje. Gospodine, zato je najavljeno ponavljanje metafore. Ovo je treći put da se ponavlja metafora, prva put, ajde da se radi. I samo nisam završio, da završim i onda slobodno recite. Nema problema. I preneli su tri stvari. Znači, ministar prenosi tri zaključka. Niko, jeste vi preneli zaključke tog panela? Niste. Nismo. A zaključak broj jedan je sljedeći. Da se napravi zajednički fond gdje će dati novac i Amerika i Evropska unija i Kina i Indija i Nemačka i Velika Britanija koja nije u Evropskoj uniji, Južna Afrika, da stvore fond novca koji će da stoji. Drugi zaključak je da se ne dozvoli da u Africi nema ni jedan proizvođač savremeni koji može da proizvodi vakcine u roku nekoliko meseci. Da se tim novcem odmah finansira proizvodnja u Africi i u Južnoj Americi, jer niste imali proizvođače vakcina ni u Južnoj Americi, ni u Africi. U Aziji ste imali. Africi nije ni trebalo, zato što oni nisu ni oboljevali korone, da se razumemo. Treća stvar, Indijci su rekli da imaju dobre iskustva, znači i predstavnik Indije, i to se prihvatilo, da je falilo medicinskih sestara, lekara, kad su oni nastali u haosu, da su napravili neke platforme za brzu obuku medicinskih sestara preko interneta, da je to iskustvo koje treba obavezno da se iskoristi, i oni su. I to je ušlo u zaključke njihov predlog. Ja sam sad zaboravio, još jedan predlog koji je ušao. Hoću da kažem, o tome niko nije pričao. Sad, evo, složit ćemo se, svi da je to korisno. Mi nismo u ovoj emisiji, da li naša televizija to... Nijedna televizija nije prenela zaključke. Svi su se zakačili najavljena bolest X. Pa koja se bolest zove X? A sad ćemo da vidimo prilog upravo iz ruskih medija koji se tiče bolesti. Evo, vidjeli smo prilog, dakle, koji smo pripremili. Gospodine Šekler, ja bih rekla da ipak u Rusiji... A ne vidim virusologa, ne vidim infektologa, ne vidim epidemiologa, ne vidim ministra zdravlja. Vi ste našli nekog čovjeka, pa i ovdje u studiju vi dovodite takve slične. I sad je vama to bilo interesantno da pustite. Nismo pustili ono kako javno mnenje Rusije razmišlja, Ruske federacije. Tako da, u svakom slučaju... Ja pričam ko vodi rusku državu. Dobro, ne kažem, ali ovo je bilo, dakle, na ruskoj nacionalnoj televiziji. Organi koji vode rusku državu. Složit ćemo se da sigurno ne sarađuju sa Zapadom i ne proizvode vakcine da bi svi zajedno zaradili lovu zajedno sa Amerikom. Jesimo se složimo oko toga? Ja vas pitam samo. Moje nije da daj mišljenje. Ako kažete da oni rade... Oni stvari se čuju telefonom i ovo organizuju. A nemojte molit. Gospodine... A nemojte molit. Zašto u stvari ako neko i radi u interesu čovečanstva? Znači planira se nešto u interesu čovečanstva što bi bilo jako humano i lepo. Onda se postavlja pitanje na koji način se takve vesti iznose i na koji način se taj sveukupni interes čovečanstva plasira. Znači, ja ovdje ne vidim interes čovečanstva, jer kad čitam ispod redova, ja ne mogu da vidim neki konkretan plan, ja vidim samo konkretno najavljenu bolest koja se onako plasira narodu da ga debelo isprepada, da mu kaže sad svi zavisite od nas i od naše dobre volje da to čovečanstvo spasimo od te X bolesti. Znači, ako vi planirate i radite nešto, vama mediji ne trebaju. Vi možete da napravite laboratoriju, da odradite posao, da se u Svetskoj zdravstvenoj organizaciji dogovorite. Zna se koliko se zašta odvaja, radi se u interesu čovečanstva, pravi se vakcina i svi smo mi srećni i zadovoljni. Ne izlazim. E pa to vam kažem. Znači, ona se uopšte ne udružuje oko pitanja bolesti. Delimično pravo. Ona nema laboratoriju. Ona se oslanja na naše laboratorije svjetskog sveta. Znači, to nije njen posao. Ona nije. Na ovaj način mi isprepadamo... Koja zavisi od volje vlada, država, a i, recimo, ljudi u svetu. Znači, oni nisu. Ma nisu od ljudi. Ali šta je cilj vesti? Nego od preduzeća koje imaju interesa, kakvih ljudi koji imaju interesa. Svetska zdravstvena ima kancelariju u Beogradu. Ja kao običan čovek, kad čujem ovu vest, ne mogu da uradim ništa po tom pitanju. Ne mogu, ne imam kontrolu nad bolesti, najavljuje mi se crni oblak stiže...
svi ćemo ono malte ne ovo i ono. Znači, vi mene možete samo da dovedete u stanje paranoje i straha i panike, jer ja s tom informacijom ne mogu da baratam. Ali je pitanje ko je plasirao tu vest. Evo sad ćemo da vidimo, mene zanima. Ajde da vidimo, damo plasirane vesti, ne mi ovde, oni su ti koji plasiraju. Pogledat ćemo novinske članke. Ljudi, pa može bolest se pojavi 10 godina, šta vam je? Šta je bolest X i kako se svet priprema za moguću novu pandemiju? Znači, mogla bi da bude 20 puta smrtonosnija od COVID-19. Dakle, to su sve naslovi. A može i 100 puta. Ali sad je gospođa psiholog rekla da to nije zdravo. Mogla da piše 100 puta, znate. Mi pričamo o tome, evo, kako mediji izveštavaju. Evo, novinar je tu da objasni između osnovu. Ponavljaj metaforu. Mi smo imali tu metaforu 2009. godine, ako sećate, da isti dan kada je proglašena pandemija u Evropi, Novotres je proglasio vakcinu, da ima vakcinu. Znači, sada imali smo sa COVID-om isto to ponavljanje, najavljena bolest, dolazi bolest i vakcina. Imali ste 2009. svinjski grip. Pre toga, 2009. svinjski grip. Imali ste te godine ptični grip. Doktorirao sam na njemu, sad ću da vam ispričam. Ne, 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 ja vam govorim o terapijama koje se najavljuju, pronalaze i tako dalje. Ali niko nije primio vakcinu u Srbiji. Molim? Niko, pazite. 2009. Srbija je kupila vakcina, Bože, sačuva i uništila ih, kao i ove godine. I koliko je vakcinisano ljudi? Pa nemoj, uništena je vakcina, napravljena je šteta. I nikad nije podvučena crta, kao i ovoga puta, kao u celom svijetu. Evropa je kupila 10 puta više nego što ima ljudi. Mi govorimo o osnovanoj sumnji da je u pitanju veliki koruptivni posao uperen protiv našeg ekonomskog i svakog drugog zdravlja. O tome govorimo. Bolest X nismo je mi plasirali. Oni su je izmislili. To je na svjetskom nivou. Znate kada je nastala vaša laboratorija? 2021. je Velika Britanija odlučila da napravi laboratoriju za bolest X i dala 65 miliona funta. Znači, 2001. Zašto? I govorimo u Wiltshire-u 260 naučnika iz Velike Britanije radi na ovo. Znate koliko oni imaju laboratorije? Šta vam je? Gledajte, ja vam govorim o laboratoriji koja se zove po bolest X. Dakle, zamišljeno bolest. Kako? Zove se bolest X? Za bolestnik, bolestnik. U zakonu američkom, gospodin Šekler, lako ću vam to dokazati. Lako ću vam dokazati da imate u zakonu američkom od juna prošle godine bolestnik sti uvršena. Nisam je ja uvrstio. Nisam je ja uvrstio američki zakon. Pa mi ovdje imamo pretpostavke i radimo pripremu, sada u veterini konkretno. Mi radimo pripremne planove koji su ovako debeli, gdje se mi sastavimo i kažemo šta ako se pojavi bolest ta i ta, recimo kuga malih preživara i pojavi se prvi slučaj u Dimitrovgradu, u Nišu, šta se preduzima, ko šta radi, gdje se radi dijagnoza. Pa čekajte, pa to radimo mi, ali samo nije u medijima. I onda mi kažemo, ko će da vakciniše, ko će da dijagnostikuje, gdje će da se nalaze reagensi, nemoj da kupujemo svi pa da ističe rok, nego u jednoj laboratoriji. A da li se te bolesti koje vi proučavate već poznate? Koliko ćemo da ubijemo životinja, dokle su granice ako se proširi dalje da mora sve da se ubije? Šta ako ne ubijemo vakcina, ili ima vakcina? Ako ima vakcina, uplatimo i ne povlačimo količinu i bude spremna. Da ne bi kad se pojavi bolest, mi seli i raspravimo šta ćemo sada radimo. Znači, ja vam pričam, to je pripremni plan. Što se tiče ptičjeg gripa, H5N1. Znači, on se pojavio 2005. 6. 7. I to je prvi virus avijarne influence koji je tako brzo iz Kine, iz Azije došao do Evrope. I onda je to palo u zapećak jer ga više nije milo. Mi svake godine pregledamo hiljade divljih ptica. I ove godine, i prošle, i pretprošle, svake godine to radimo. Njega nije bilo. Ove godine se ponovo vratio, prenose ga divlje ptice i mi ga nalazimo kod divlje ptica. Mi smo ga našli u Srbiji, imamo sad 11 izolata u laboratoriji. Izolovali smo i radit ćemo sekvenciranje da mu vidimo karakteristike, da li je sve isto, da li se razlikuje. Svinjski grip, 2009. je, kad je pravljena vakcina, prvo se pojavio, ako se sećate, u Americi i pojavio se na farmama svinja. Ispostavilo se da prelazi na radnike. Ispostavilo se da se razbolilo dosta radnika. Oni su krenuli da proizvode vakcinu. Ali, za razliku od 2009. tehnologija sada omogućava mnogo brže pravljanje. Tada su oni napravili vakcinu, ali je bolest prošla brže nego što su oni uspeli da napravi vakcinu. I ključna stvar, Torlak je uradio te godine. Torlak. I Jasna Nedeljković, doktorka koja je sad u penziji, pozdravljam je. Ona je uradila izolaciju. Napravila ekstrakt toga. Moja laboratorija i kolega Dejan Vidanović su uradili sekvenciranje. Mi smo na osnovu sekvenci tog svinjskog gripa, evo sad ekskluzivna informacija, koji ove godine, uzgred budi rečeno, se pojavljuje i oboljevaju ljudi. Ova težak oblik gripa je svinjski grip. Samo o njemu više niko ne priča. A on je sad H1N1 PDM9. To mu je oznaka.
uradili smo sekvenciranje i zaključili da on nema toliku smrtnost, da on neće biti tako strašan, daleko bilo da neće ništa strašno se desiti. Posle 7 dana virusolog koji radi u Svetskoj zdravstvenoj organizaciji, Poljak, izlazi pored ministarke zdravlja i kaže Poljska neće kupiti nijednu dozu. Zašto? Ovaj čovjek kaže da ovo neće biti toliko smrtonosno i da nema razloga za ovoliku paniku. Znači, u Evropi ste imali zemlju koja nije htjela i rekla ne kupujemo nijednu. A masa drugih zemalja je kupila vakcine i na kraju ih nije upotrebila, nego ih je bacila. Znači, a kada je... A Hrvatska je vakcinisala, ovdje je bila drama naslov na dnevnim, u dnevnim novinama, Hrvati se već vakcinišu, a mi ništa. Pa ne, i pravlja se tenzija, i vrši se pritisak na donosioce odluka, vrši se jedan totalno bezveze pritisak da i oni sad polete da kupe, jer oni se, Bože moj, vakcinišu, sad moramo... Samo malo, da vas pitam nešto. Jedno pitanje. Da li je potrebno da mi najavljujemo neku bolest? Evo, sve ove bolesti koje ste... Čekajte. Mi radimo svoj posao. Sada ove bolesti se prvo pojave, pa tek onda pričamo o njima. E, to je znači, suština. To je suština. Mi ovdje pričamo o nečemu što još ne postoji. Ja baš o tome govorim. Apsolutno je moglo mi, da se ne prenesu. Da li mi, ako imamo za cilj da zaštitimo društvo, da zaštitimo ljudski rod, da li moramo pri tom zaštiti javnog zdravlja da napravimo dupli haos izazovom straha, panike i ludila, koje uvek jako lepo uspemo da izazovemo, samo načinom na koji prenosimo to što radimo i načinom na koji određene kompanije iz određenih interesa... Ubi nas transparentnost. Baš to, ubi nas transparentnost. Ta transparentnost ne treba da bude toliko prisutna. I to je ono što mene zabrinjava. Nego da ljudi treba da bude u sportskoj slačionici taktika, ne treba da bude ovako. Mi se razumemo. Bravo. Ovo su strašne. Mi ne znamo šta radimo porodicama. Ovo je kao da u poluvremenu mi slušamo šta pričaju u slačionici. Jeste, tako je. Radi se o tome što mi imamo porodice. Mi imamo porodice sa malom decom, mi imamo majke, mi imamo ljude koji imaju već predispoziciju, imaju anksiozni poremećaj, trudnice, imaju razne probleme. Ljudi, šta mi radimo? Zašto mi u stvari pred te ljude bacamo onako ulje na vatru i dovodimo ih u stanje totalnog haosa? Jer radi se o tome, svi mi ljudska bića imamo potrebu da imamo kontrolu. Bolest mi ne možemo da kontrolišemo. Znači, to je prvi atak na mentalno zdravlje. Doktori postoje da kontrolišu bolest. Tako je, ali opet, kad nam neko najavi bolest koja je gore od pandemije, neizlečiva i ne znamo da li imamo vakcinu. Prvi atak na mentalno zdravlje, zabrana pušenja, odnosno cigarete su krive za sve. I sad, naravno, oni koji ne puše su to pozdravili, a pušači jadni ne znaju šta će. Nije li to prvi atak na slobodu, na mentalno zdravlje i unošenje straha u javnom mnjenju? Pa mi imamo različite ljude i različite predispozicije. Neko će biti na jednom uvom i uđe, na drugo izađe, mentalno se uopšte neće poremetiti. Ja se nekad na neke vesti slatko nasmejem, uopšte ne uzimam zdravo za gotovo, zato što kažem pa šta bude, bit će, mislim, ali ja mogu da kontrolišem pandemiju, ne mogu. Moram da naučim kako da živim s tim, da uzmem lekarsku pomoć, da svoju porodicu održim koliko god je to moguće. Međutim, mi moramo da uvažimo da mi imamo vrlo osetljive kategorije ljudi koji već imaju predispoziciju, strahove, anksioznosti, koji će se ozbiljno dekompenzovati zato što mi na njih bacimo određene stvari koje ne mogu da kontrolišu. Isto i za pušenje i za bilo koji odnos prema ličnom zdravlju. Izvinjavam se, šta će raditi? Dekompenzovati? Pa znači da će potpuno umjesto jednog stabilnog stanja ući u paniku, ludilo, haos u glavi i da neće. Znači, mi imamo jedno stanje stabilnosti da kompenzacija nastaje kad emotivni udar bude toliko jak da naše mentalno zdravlje ne može da bude stabilno. Jeste čuli za teoriju tiraniju dobronamernosti? Mm-hmm. Postoji tiranija dobronamernosti? S tom teorijom se potpuno slažem. Ubite ja u želji da ti pomognem. Otprilike... Najgore su oni što ljudi kad krade, on kad se nakrade, on prestaje krade. Ali ovo je što hoće da pomogne. Pa taj ne može da prestane. Ne bi on pomogao da mi recimo ne, a bravo, oni brinu o nama, sad ćemo da pušače protiramo na pusto ostrvo, motoristi moraju nose kacige, maske moraju da nose. Nekad kažem, samo nemojte brinete o meni, pustite me da brinem samo o sebi. Ja moram da dodam jednu stvar, zaboravio sam možda, razlika sad i razlika pre 34 godina. Uglavnom, u svim zemljama, pa i zapadne Evrope, pamtite sigurno, uglavnom, proizvođači tih vakcina, pa i kod nas, Torlak, su bili državne firme. Da, ozbiljne državne firme. I znate kako,
U državnoj firmi proizvodi, državna firma proizvodi vakcinu za svoju decu, za našu decu i to su naši ljudi. I to je jedan drugačiji osjećaj. To se dešavalo i u mnogim zemljama, da ne pričam, istočna Evropa cela, a od, dobrim delom i zapadna. Znači, isto i kod njih tako bilo. Vi ste imali Tole koji pravio vakcinu, jedan od tri proizvođača protiv dečje paralize, bio Torla. Samo tri, na celoj planeti. I ona je, bez obzira što dolazi iz komunističke zemlje, imala svoje tržište i ljudi su sa puno poverenja to uzimali. Ali imate drugi sad apsurd. Vi imate ispitivanje, recimo, javnog mnjenja u Americi za koronu, virus i u Rusiji. Znači, to je da čovjek ne veruje. Koju bi najpre vakcinu primili da mogu bilo koju da biraju Amerikanci? I šta mislite koja je pobedila? Pa, evo, pitam vas. Ruska. Ruska? A, gledajte, drugi apsurd. U Rusiji je rađeno ispitivanje javnog mnjenja. E, znate koju vakcinu su oni koja je pobedila? Pfizer. Zašto? Zato što su Amerikanci polazili od toga, verujemo jakoj zemlji, državna firma pravi, nema interes da zaradi lovu neki privatnik, verovatno je bolja. A logika Rusa je bila, joj, to pravi državna firma naša, mi znamo kakvi su oni, bolje da uzmemo mi ovo, sigurno je kvalitetnije ova američka. I vidite sad, dođete u jedan totalni sluđeni apsurd. Neoliberalizam je sve napravio. Onda je sve isprivatizovano, svi imaju privatan interes i onda kad se pojavi ta čuvena, malo pre, dragan, javno, lepo, privatno, javno privatno, znači na to se naježim. Zato što to javno privatno, ja znam ko će koga da jaše. Gospodine Šešlje, vrlo zanimljivo izlaganje ste imali, ali nama je sad vreme da pogledamo jedan prilog o malim boginjama, pa ćemo posle malo da popričamo na zadatu temu. Malim boginjama, doktorka Aleksandra. Šta je to MMR vakcina i koliko njena zaštita može dugo da traje? Nešto vam kažem, meni je drago bilo, ja sam, zamalo sam umrla jer nisam bila vakcinisana. U moje vreme se nisu davale vakcine. I ja zamalo, to ćemo pričamo znači, posle. Nisu se davale te vakcine i ta vakcina spašava život. Znači, stvarno spašava život i treba da se vakcinišu. Ja ne znam zašto ljudi izbjegavaju tu vakcinu. Čega se plaše i ja mislim da treba se priča stvarno o toj antivakcinalnom pokretu koji je uvek bio jak, što je govorio i gospodin Kon. Znači, ta vakcina spašava život. Vi ako ne želite detetu da spasite život, vi onda nemojte da primite vakcinu. A vakcina, znači, ja sam jedva preživala male boginje. Koliko ste imali godina tada? Ja ne mogu da se setim, 4 ili 5 godina. Znači, jedva sam preživala, moja mama je isto doktor, posle tog mog stanja, ona je svakog molila da vakcinišu dete, da slučajno se ne desi da ne vakcinišu dete, da se ne sekiraju, znači jer stvarno vakcina je bezlazna. Ja sam uhvatio male boginje recimo u svojim 40. godinama. Dobio sam naravno od ćerke i ja sam mislio da mi je došao kraj. Već sam pravio, raspremao se šta ću, kako ću. Prvo, to su strašni bolovi, o svrabu neću da pričam, strašni bolovi. Ja sam onda moju majku pitao zašto me nisi kad sam bio mali vodila kod druge dece ili zašto nisam dobio vakcinu. Ona je meni rekla i vodila sam te, a i dobio si vakcinu. A ja za malo da manjkam u 40. godinama od malih boginja. Ja mislim da tad nije bila vakcina. Znači, nije bila jer ja nisam bila vakcinisana, ona je te kasnije uvedena. Znači, jedina vakcina je biti sa drugim, te dok si dete, dobiti kao dete i preboleti onako izezanja. Nešto vam kažem. I sve ovo što ste pričali u prethodnom, znači, postoje specijalizacije, specijalisti medicine koji se bave i virusologijom, i znači, infektolozi, i epidemiolozi. Oni prave tu strategiju. Znači, to je njihova specijalizacija. Oni se bave time, znači, oni su učili 6 godina, pa 4 godine još, pa još dodatno neke doktorate pisali. Znači, i njihov je zadatak da procene da li će postojati neka epidemija. Znači, oni se bave time i oni prave strategiju. Šta ako se desi? Ko što je ranije bilo vojska? Šta ako se desi bolest X? Jeste. Neka bolest. Ne bolest X, nego neka bolest ako se pojavi. Kako ćemo mi da se ponašamo u tom trenutku? Da li ćemo da vakcinišemo? Znači, to je njihova oblast u koju ja ne bi ulazila, kao što oni ne znaju ni moju oblast medicine kojom se ja bavim. Znači, znaju delimično, ali ne znaju sve. Tako da bi ja slušala
sve te stručnjake da ne bi se napravila neka greška. To je ista strategija koja se pravi, koja se ranije pravila kad smo imali JNA, znači veliku vojsku. Ljudi su se uvek pripremali šta ako se desi rat. Tako da se i mi pripremamo šta ako se desi opet neka velika epidemija. Jedan moj prijatelj leža u ladnoj vodi Muri jedno 15 dana i čekao da dođe neprijatelj s mađarske strane koji se nije pojavio. A ništa mu nije bilo. Oni su u vojci dobili neke vakcine, oni mogu mjesec dana da žive. Ali vam kažem, možemo da pričamo gledaoca. Imamo nekoga na liniji. Dobar dan, ko je sa nama? Dobar dan, Aleksandar iz Niša. Izvolite. Pozdrav svim vašim gostima i vama u studiju. Ovako, interesuje me, proglašava se mnogo brzo pandemija, epidemija. Može li neko da mi objasni razliku, semantičku razliku između epidemije i pandemije? Onda bi postavio drugo pitanje, da li su doktori u obavezi pri imunizaciji dece, pošto su zakonski obavezi doktori da imunizuju decu, da li su u obavezi kao i veterinari koji vakcinišu pse i mačke, da se potpišu i da zalepe serijski broj vakcine, što ne čine doktori u domovima zdravlja. Znači ja imam dokaze preko 10 različitih kartona vakcinacije gde ne postoje potpisi lekara. Od pitanja. Hvala vam. Da li lekar neki želi ko želi da odgovori na pitanje? Deca imaju obaveznu vakcinaciju i u mom domu zdravlja se roditelji koji nisu decu vakcinisani, oni njih zovu da decu vakcinišu. Znači, to je obaveza roditelja, jer ako ne vakcinišu, to se smatra čak i nasiljem nad detetom, jer mu nije pružena pomoć. I kako se znači, to dalje odnose na roditelje? Ja ne znam kako se dalje rešava taj slučaj. Jer, novčana kazna, zatvor. Sad. Ne znam. Ja mislim da se obraća socijalnoj službi. Nisam sigurna. Znači, nisam sigurna, ali se redovno pozivaju ti roditelji da vakcinišu svoje dete, jer oni odgovaraju za njegovo zdravlje. I ako nekom uskratite, znači, bilo kakvu mogućnost za zdravlje, vi ćete nasilje na svojim detetom. Tako da postoje kartoni, postoje, kako se zove, pozivi. To je po zakonodavstvu u Srbiji. A imamo primjer Švajcarske gde vakcinacija nije, na primjer, obavezna, ali dobro, naveli ste da je klima drugačija, prosto ide sasvim drugačiji sistem. Jeste, svaka zemlja. Ali tamo se stanovništvo ne vakciniše toliko. Kako možemo da uporedimo to, na primjer, sa Srbijom u tom nekom segmentu? Ja vam kažem, to treba pitati epidemiološke stručnjake. Oni, na primjer, naši epidemiološki stručnjaci, javni zavod Batut, oni, na primjer, kad naš čovjek hoće da napusti zemlju i da ide, na primjer, u Afriku ili bilo koju zemlju, oni njima propišu koje vakcine, šta da prime da se obezbede, jer svaka zemlja ima vakcine, znači vakcinaciju potpuno drugčiju, je žive u drugim uslovima. U nekim zemljama vlada malarija. Mi se ne vakcinišemo protiv malarije, jer ovde kod nas ne postoji malarija. Da li će doći malarija u Srbiju? Pa nešto vam kažem, ja ne bih da širim paniku, ja verujem pozitivno da neće doći malarija kod nas. Uopšte mi je potpuno nebulozno da se plašimo nečega što... Ja sam negdje šokantan, da je kako semantike da odgovorim gospodinu. Apropo semantike, s obzirom da ste književno završili. Ja sam stručnjak, da. Šta je semantika? Pa semantika je promjena sadržaja reči. Dakle, apsolutno mi danas imamo promjenu semantike u svemu. Brak, muško, žensko, sloboda, pravda, pandemija, epidemija. Dakle, zašto se ona menja? Pa menjaju se sadržaje i na taj način se manipuliše rečima. I manipuliše se sadržaje. I to služi za zbunjivanje, odnosno... Dobro, to je najveći, to je, Dragane, šta je pandemija? Molim? Šta je pandemija? A šta je epidemija? Pandemija, pan je svet. Panoptikum, znači, je recimo... Zaraza koja se širi ljudi ga koriste, cijelim ljudi, svetom. Panoptikum ljudi smatraju da je to pogled na svet. Ne, panoptikum je zatvor. Dobro. Panoptikum je zatvor i tako je projektovan 619. Dobro. Godine od čovjeka koji je izmislio, koji je definisao znači, utilitarizam. Znači, kad govorimo o bolesti i pandemija, to je zahvaćen ceo svet. Svetska. A epidemija zahvaćena država lokalna. Mislim lokalna. Nada se da je gospodin zadovoljan. Ali kažem, manipulacija sadržaja reči, znači vakcina i genska terapija. Vi kad nešto razvijate iz kulture ćelije, pa to traje 4, 5, 6, 7 godina, to je onda vakcina i svi smo sretni, svi smo zadovoljni. Koliko sam ja našao u literaturi, najkraća vakcina je bila za uške 4,7 godina, a vi sad imamo to za 100 dana i za 200, za 360 dana i to je onda veliko. Znamo li imate kinesku vakcinu koja je napravljena brže od Pfizera?
Pa, a problem je klasično metoda. Znate što je tu problem? Problem je od nedelotvornosti te vakcine. Ali u Wuhanu se pojavio... Znači, rekena mora da štiti nas od zaraze, svi koji su bili vakcine i bili zaraženi. Da, da, jadni, da ulazi, jadni, kinezi su, jadni Kinezi su imali samo kinesku vakcinu i zaštitili su se. Kako to objašnjavate? Pa gledaj, ali, samo imali kinesku. Pa tako je, ali tamo se i pojavila korona. Ali virus je izolovan, umnožen, ubijen i stavljen u bočicu. Ali zašto nije pomogla našim građanima? Svi koji su, mnogi koji istog danas dobijali bolest... Pitajte doktorku koja sedi do vas. Evo ja ću da kažem, ja sam 3 godine bila u COVID ambulanti. Pitajte nju. Ovo je posao. Ali odgovorit ćemo na pitanje. 3 godine sam bila i radila sam. Znači, jako mi je bilo bitno da li je pacijent vakcinisan ili nije vakcinisan, da bi znala kakvu terapiju da mu dam. Da bi znala također da mu kažem za koliko dana da mi se javi, da mu ne dođe do pogoršanja. Fakat je bilo da pacijenti koji su primili vakcinu, da li Pfizerovu, da li kinesku, su mnogo bolje prolazili od onih koji nisu vakcinisali. U jednom naletu COVID-a su svi oni koji nisu bili vakcinisali završavali u bolnici sa zapaljenjem pluća. I to je bilo strašno. Znači, a oni koji su vakcinisali, jesu. Znači, ja ponavljam, vakcina je da nas zaštiti od komplikacija. Znači, to ne znači da mi, ako se vakcinišemo, da nećemo da obolimo, nego što blaže simptome da imamo. Plus na to, sve zavisi od vašeg imunog sistema. Svi sistemi, znači svaki organizam je različit i svako će različito to odreaguje na bolest kad dobije. Ali, ja vam kažem da svako ko je bio vakcinišan mnogo bolje je prošao od onog koji nije bio vakcinišan. Doktorka, nastavit ćemo u vezi sa koronom. Samo da završimo u vezi sa morbilama, s obzirom na to da su naši gledalci želeli to da znaju. Da pogledamo samo novinske članke, dakle, u vezi sa morbilama. Da vidimo, kaže, suluda igra, doktorka, ako možete da pratite, pedijatri se susreću sa strašnim stenama u ordinaciji, antivakseri ucenjuju lekare, traže, kaže, dokumenti na 15 strana koji treba da se potpišu, sastavio advokat te dokumente, da se apsolutno ništa neće desiti detetu koje primi MMR vakcinu. Da li je po vama to opravdano? I zašto to roditelji traže? Zašto se izgubilo poverenje u MMR vakcinu? Zašto se stalno priča o tom autizmu i da li postoje neki slučajevi prosto koji opravdavaju to? To je ono što vam ja kažem, što si ja na specijalizaciji, što mi je objašnjavao profesor Kohn, kada nije bio, znači nije bilo reći uopšte o nekoj epidemiji. On kad je nama to pričao, mi smo sedeli, nama je bilo dosadno na tom predavanju, jer nismo razmišljali uopšte će se pojaviti neka epidemija. On kaže, ja se plašim, ta organizacija je toliko moćna i toliko jaka da se plašimo kako će ljudi reagovati na pojavu nove epidemije. I stvarno je tako. Znači, ako je neko izmislio vakcinu, treba se vakcinisati. Ja ne znam, znači, ljudi ugrožavaju nevakcinacijom svoju najmiliju decu. Ja ne znam zašto se plaše. Znači, to je nešto drugo što izaziva autizam. Znači, to su potpuno... U tom momentu ljudi žele da nađu razlog zašto je njihovo dete dobilo autizam. Znate što se često navodi kao razlog? Kaže ovako, videli smo to i u prilogu. Bila je monovalentna vakcina, znači davalo se samo protiv malih boginja. Sada je vakcina trovalentna, dakle 3 virusa, živa virusa se ubacuju u telo deteta. To je nešto što je novo i to je nešto što stvara neku konfuziju, ja bih rekla koliko sam mogla da pročitam. Nešto vam kažem, ništa se ne daje deci, pogotovo decu što nije ispitano. Samo sekund ja da kažem, autizam je postao i pre vakcinacije. To nije upitno, ali ja prosto govorim... Element kod autizma. Prvi simptom je autizma i taj okidač kad vi prepoznajete vezani više za uzrast, poklapaju se sa vakcinom. I ja dosta sam radila sa autističnom decom i njihovi roditelji su stvarno živjeli u ubeđenju. Moje dete je bilo okej, sasvim je prohodalo. Oni stvarno povežuju, ali jeste trenutak, na primjer, imate dete koje ima kontakt, očima, sve, i onda dobije MMR i u kratkom vremenu krenu simptomi autizma. Oni veruju da je okidač MMR, nije naučno dokazano i ima centar za autizam u Americi koji je baš radio dosta na tome. Jako je teško sada, ja razumijem te roditelje, kad vi imate dete koje sasvim je funkcionalno i vi ga odvedete na vakcinu, ono dobije vakcinu posle par meseci. Kažete mi, zašto sada ima mnogo više autistične dece? Zašto je to sada? To neka epidemija i toga. Tu postoje jako puno različitih elemenata i jako je teško reći. Sad i širok je spektar dijagnostikovanja autizma. Način na koji mi dijagnostikujemo autizam, znači veći spektar
raznih simptoma tu spada u tu i tako da se to proširilo. Ali jeste, autizam je vrlo, lakše se danas dijagnostikuje, prepoznatljivije i više se bavimo njime. Ne znam koliko ga je manje ranije bilo, a koliko ga nismo adekvatno dijagnostikovali. Tako da mislim da ta cela konfuzija između vakcine i toga dolazi zato što je to taj neki period života kad se MMR dobija, a kad se u stvari i prvi simptomi autizma često tu javljaju. Ne kod sve dece, neka imaju već u jako ranom razvoju, ali to je taj uzrast kad je dete na kategoriji da možete nešto da dijagnostikujete, pa i autizam, kad je ono previše malo, vi ne možete. Tako da mislim da su tu... A i roditeljima je lakše. Da podržimo ovo što ste rekli. Jeste, roditeljima je lakše da se vežu za nešto da je to izazvalo autizam. Treba im uzrok. Znači, kao što, na primjer, jeste. Kao što se šizofrenija javlja prvi put u pubertetu. I onda, kako se zove, onda oni ne odvedu dete kod psihijatra. Jer oni misle da je to nešto drugo. Znači, ne odvedu na vreme dete. Plaše se, stide se. Učio da je ovo, da je neki stres. Znači, i onda oni pokušavaju da isto, kako se zove, to povežu sa nečim drugim, ali tad nisu te vakcine. Znači, on se ne vakciniše, pa ne mogu da kažu da je dobio šizofreniju, jer je, kako se zove, se vakcinisao. Nego uvek traže neki drugi razlog za koji će se zakačiti da bi roditeljima bilo lakše. Ja njih razumem, znači njima je to jako teško, ali ja mislim da roditelji samo vezuju. Ja sam htio da kažem, virusolog jedan, njegova supruga je pedijatar, vraća se kući, anegdota, Amerikanac, i vraća se kući supruga i plače. I kaže, šta, danas je mogao život da mi se ceo promeni, da uništim i mene i tebe. Ona je trebala da da vakcinu bebi. Spremila je vakcinu. Prišla da da vakcinu i u tom trenutku dete dobije težak epileptični napad. I kaže, milisekunde trebala, igla je već bila blizu, da sam ja dala tu vakcinu, ko bi mene mogao da ubedi da nije od vakcine, a kamoli roditelje? Znači, danas je moglo da se desi da ja više budem drugačija i da ceo život budem u ubeđenju da vakcina je štetna. Znači, hoću da kažem, neke stvari su vrlo teške. I teo sam da kažem još nešto sada u vezi antivaksera, kako bi se rekao. Ta stvar je stigla kao i sve napredne stvari od nacizma, fašizma, komunizma sa zapada. Antivakserski pokret je odatle krenuo. Nije on došao sa istoka, nije on došao iz Kine, nije on došao iz Indije, nego je došao iz razvijenih zemalja. Ovde je dobio plodno to, a gledajte sad ovo, a oni vakcinišu svoje sve. Samo Amiši imaju pravo zakonsko da se ne vakcinišu, jer oni neće ni inekciju, ni da se leče, ni bilo šta. Ovo je vrlo interesantna tema, pa ćemo nastaviti priču, nego sad nam je vreme za jedan novi prilog koji se odnosi na COVID-19. Doktorka Aleksandra, bili vi ovo, da li neku reč? Rekla bi ovako, COVID je toliko blaga sad, forma COVID-a, da se ne testira više. Pacijenti retko ko završi na pulmologiji, retko ko dobije pneumoniju, to možda dobiju neki pacijenti koji su imunodeficijenti, koji bi dobili na bilo koji virus, znači pneumoniju. Tako da se ja COVID infekcija ne bi plašila, ona jako kratko traje, može da se javi i bez simptoma. Nama je sad mnogo jači grip. Znači, mnogo jači je grip, tu temperatura ide do 40, pacijenti su slomljeni, pacijenti imaju to, uplašeni su. Oni prvo pomisle da je COVID, ali nije COVID. Kod nas sad, ko ima temperaturu 40, znamo da nije COVID, nego je grip, jer COVID infekcija je jako blaga. Znači, mi smo uspeli da se izborimo sa COVID infekcijom zbog vakcinacija i zbog svega ovog što smo nosili maske i on je oslabio, tako da ne trebamo uopšte da se plašimo COVID-a, koliko god ga ima, on je blag, brzo se čovek oporavi od njega. Mnogo teži oblik je sad oblik gripa i ovih drugih virusa koji su sad prisutni. Kada rekao ste maske, ja negde pročitak da te maske nisu služile ničemu, sem da se obogate proizvođači maski. Ne. Jer taj, negde sam pročitao, ja sam običan čovek, da je taj COVID virus
manji uži od onih otvora koji ima na tim maskama, pa je on uvek mogao da izađe kroz masku u površinu. Ovako, nama su maske jako puno pomogle u COVID-u, zato što niste imali direktno, to se prenosi kapljičnim putem, niste mogli tu količinu kapljica da prenesete nekom drugom. I te maske su nama pomogle. Znači, ali te maske, pošto smo mi nosili 3 godine, nama su sad napravili, ali morali smo to da nosimo. Znači, morali smo tako da se branimo. Dobro, vi, ali civili. Da su civili, civili su morali da se brane, zato što su svi imali bolesne roditelje, znači svi su imali starije roditelje da ne bi ugrozili roditelje, ali te maske su nam napravile štetu, zato što se nama oslabljen imunitet sad. I onda mi mnogo burnije reagujemo na neke viruse, sa kojima nismo dolazili u kontakt. Ali ja sad ne bi nikog savjetovala da nosi maske, da mi probamo da se imunizujemo. To je isto kao kad deca kreću u vrtić. To najbolje znaju roditelji. Non stop ih guraju u vrtić i oni su non stop bolesni. Oni uporno ih guraju u vrtić i na kraju će deca da steknu neki imunitet. Tako ja ovde ne bi se plašila više bolesti, ne bi nosila maske, ali bi zamolila populaciju koja ide na hemoterapiju, na zračenje, porodilje, koje trebaju da se porede. Jeste, znači da nose kad ulaze u zdravstvo. Ali ne obične maske, to ne obične maske, ja sam gotovo siguran da je pravo da ne mogu da zaštite drugog od COVID-a koga ja imam. Nešto kažem, može, zato što nešto vam kaže, smanji se taj kapljični put, količina tih kapljica se smanji. I onda sve zavisi od imuniteta da li ćete vi oboleti. Znači, ja bih samo savjetovala maske kad ulaze u dom zdravlja, imunodeficijentne osobe, da dođu, da se ne bi zarazili, jer je sad baš vreme u domu zdravlja kad imamo jako puno virusnih infekcija. Ali da skinu maske. Gospodine Šekar, imaću posle par pitanja, ali imamo nekog na vezi, pa da... Izvolite, slušamo vas, u programu ste. Izvolite. Halo, dobar dan, čujemo se. Dobar dan, čujemo se. Čujemo se, izvolite. Gospođo, čujemo se. Pitajte, recite. Možete mi dali već odgovor. Gospođa je otišla. Zašto ljudi misle da je teorija zavere kada je u pitanju COVID? Odgovorit ću nego prvo za masku, da dodam samo. Znači, sa tom istom maskom koju vi sad kritikujete, ja sam radio uzorke ljudi gde je u pojedinim trenucima bilo po 30% pozitivnih. To su brisevi iznad kojih ja stojim i nosim tu masku. Možda eventualno dve, ali to je to. Znači, u čemu je poenta? Vama je potrebna, saslušajte me, potrebna je da vi unesete određenu količinu, ima infektivna doza. Recimo, još uvek, ja nisam ni tražio sada, da budem iskren, u ono vreme sam tražio, tad nije imalo, ali moja procena bila da je to negde od 800 do 1000 virusnih čestica se zarazite. Šta biva ako primite 50? Ništa. Vaš organizam to uspe da suzbije i ne... Znači, morala je da bude doza, određena količina, da vi to primite. A to je količina koja bude u mikrokapi, može da ima po 10.000. Tu kap maska zadrži. Vi niste to udahnuli, to je stalo. Koronavirus je jako osetljiv na isušivanje. Znači, on se vrlo brzo s polja, na masci, osuši, on više nije ni infektivan. Znači, maska nije tu da zaustavi pojedinačni virus što ste vi u pravu, nego da zaustavi kapljicu iz usta koje idu sad od mene prema vama, kad bi posebno osvetlili, ovde stavimo mrak pa da osvetlimo odavde, videlo bi se da ja pljujem sve do vas, bez obzira što ste vi tako udaljeni. Znači, to ide do 5-6 metara. Znači, to je služilo za to i to je imalo svoj smisao. Teorija zavere. Znači, rekao sam da je stiglo sa zapada, da se samo nastavim. Oni su svoje profesionalne igrače NBA lige vakcinisali sve. 100%. Jokić je vakcinisan. Onda kad mi neko kaže, ja umro od srca, to je ono bio vakcinisan. Što ne umiru ovi igrače? Izlažu se nenormalnim naporima. Znači, sportisti, 97%, oni koji su išli u Tokio, gde je bio Tokio, su svi vakcinisan. Čemu priča? Što ne umiru? Šta se čeka? Futbaleri, profesionalna liga, američka, boks, svi su bili vakcinisani. Ja kažem, oni su nama servirali teoriju zavere. Nemamo mi dokaze sa onim... Kako nemate dokaze? Pa pitajte Jokića. Imamo, ja sam lekar sportske medicine, oni se vakcinišu i vakcinišu se protiv gripa. Dragane, raskidali su im ugovore. Imali su dvojica koji nisu imali se vakcinišu. Nikad nismo imali ovakav broj sportista. Pa ne, ali nikada ovoliki broj sportista nije bio koji je padao po terenu. Nikada ovakav broj pilota. Gde? U NBA ligi. Ko je pao? Ja ne znam šta je bilo NBA ligi. Zato što je ono odličan primjer. Oni su izuzetno osigurani. Pogotovo ako je Pfizer oslobođen od toga.
od tužbe. Još su Pfizer primili, pazite. Gledaj, gledaj, ako je Pfizer oslobođen, znači uspeo sebe da oslobodi pred američkim zakonom od tužbe, taj osiguravač ovog igrača koji je tamo, i on je oslobođen, dakle... Ja vas samo pitam, on je vakcinisan, jel vi sumnjate... Ja ne vidim jedan ugovor njihov, ali... Znači, vi sumnjate da su vakcinisani? Naravno sumnjam. Bravo. Pa naravno sumnjam. Onda ćemo da pitamo Jokićeva da neće slažati. Što ono što bi lagao, pa... Nešto vam kažem, naši... Ja vam kažem da su vakcinisani. On mora po ugovoru, ali kažem, kad završi sve ova priča, kažem, ja sam ubeđen, nikada ovoliki broj sportista nije bio. Ja mogu kod vas, znamo i 6, 7, poslednji reči... Ja pratim NBA, ja nisam vidio da je pao Ito. Evo, Nemanja Gudalj, 2 puta, dečko igra, ne znam, Kordobi. Znači, imate i koliko hoćete, ima sajt jedan, sad nisam proverao. I vi tvrdite sad, kad vi to kažete... Hiljadne sportista, ne, pa pričamo... Pa znam, ali tako vi kad kažete... Ne znam da kažem. Dakle, ja kažem da ima sajt koji beleži, dakle, ljude koji su pokošali na terenu, neko je preživeo, neko nije preživeo, u svim sportovima, od stolnog tenisa do... Dobro. Dakle, to se nikada nije, i neuporedivo je sa bilo kojim trenutkom... I vi tvrdite da su oni... Ja vam govorim šta postoji. Izvinite, ja vam govorim da postoji. Dobro, ja pratim NBA, još niko nije kovarno, tako da ja za sada gledam to. Ja samo kažem, pošto sam lekar sportske medicine. Ovako, to je odlično. Evo, znači imamo specijalistu. Naši sportisti, vrhunski, pošto njima jako bitno da treniraju, znači se vakcinišu i protiv gripa. Znači, obično gripa se vakcinišu jer njima ne ide u prilog da se razbole od gripa. Druga stvar, COVID je bio jako teška bolest i period oporavka od COVID-a je trajao 1 mesec. Sportistima je bilo zabranjeno da se bave sportom najmanje 1 mesec posle preleženog COVID-a. Odatle, oni nisu hteli da miruju, nego su odmah posle 7 dana se bavili sportom. Zato su veliki broj sportista posle dobili komplikacije, imali miokarditise i neki su, nažalost, i umrli. Mi možemo to da tvrdimo. Mi možemo da tvrdimo. Ali ovo možemo da tvrdimo. Zato što se njima videlo da su imali miokarditis. Posle COVID-a, jer je to bila jako teška bolest, dobijali su miokarditise. Dobijali su izlive na srcu. To je, znači, ja kažem, mogu da tvrdim da smo mi s ovim maskama, sa vakcinacijom, uspeli da sprečimo veliki broj smrtnih slučajeva. A ovo što se sa sportistima dešavalo isključivo je su hteli što pre da se vrate na teren, a nisu smeli da se vrate, morali su da se vrate tek posle 1 mesec i posle obavljenog kardiološkog pregleda. To se desilo. Ja ću samo da dodam, zaboravio sam, na našu 50% vakcinisanost, otprilike tako je bilo, čini mi se, pola smo otprilike bili. I ono što je Dragan malo pre rekao, sad sam se setio da dodam, kaže veća je smrtnost. Najviše posledica od onih koji su prebolili teške oblike, oni imaju, koji su prebolili, ne vakcinisani, nego prebolili, oni vrlo lako umru. Zašto? Jer je ovo sistemski virus. Ošteti srčani mišić, ošteti jetru, ošteti neke druge bitne organe. Ako, ne bih volao da sam u pravu, ali recimo kod životinja gde su koronavirusi vrlo malo različiti. Znate šta imate? Imate recimo sterilitet 10%. Ako je jedinka zaražena, a ne vakcinisana. Naravno, da ima i kod čoveka. Znači, mi ne bismo jedno jaje mogli da pojedemo da nisu vakcinisani pilići protiv koronavirusa odmah 14. dana. Ako to ne uradite, vi 10%, ako se zaraze, 10% nikad ne smije se ni jedno jaje. Ja samo pričam, nisam to pričao, teo da pravim nikakvu dramu, ali hoću da kažem da posledice preboljevanja teškog oblika korona, mi ćemo to da sagledavamo sad kroz godine šta je kome oštećeno i šta se desilo. A tako olako smo shvatili da to se sad preboli i gotovo je. To je virus koji prođe kroz sve. Nalažen je u oku. U očnoj tečnosti je nalažen. U spermi. Svuda je nalažen. Znači, on prožme bukvalno sve. Mi ćemo sad pogledamo i novinske članke u vezi sa ovim najnovijim sojem koronavirusa. Ali on nije opasan, nemojmo sad da pravimo... Pa nije, ali pazite, i dalje se piše o njemu, ako se ne varam. Pa pišete i pitate, eto. Pitamo, da. A rekli smo da ne mora sve da se... Pa dobro, pazite, ako se nešto dešava trenutno... Pa dobro, vi prepisujete od drugih, da. Jeste, vi ste rekli da je to dete od Omikrona, ako se ne varam, je li tako? Unuče. Kako se zove? JN1. Je li tako, JN1. Doktorka, koliko je opasan JN1? Da li imamo u režiji, da li imamo neke novinske natpise koje možemo da pogledamo u vezi sa ovim novim slojem? Ali da budu što dramatičnije? Nisu dramatični, sasvim su u redu. Ne, nije uopšte opasan. Znači, stvarno, ja kažem, opasniji je grip sada nego ovaj virus.
Kažite mi, zbog čega vidimo i dalje starije ljude i u prevozu i svuda da nose maske? Da li je to posledica COVID-a? Nešto vam kažem, ti stariji ljudi su bolesni. To nose srčani bolesnici, nose onkološki pacijenti. Hoće, oni vode račun o svom zdravlju, nešto vam kažem. Oni žele da što duže žive i onda oni nose za svaki slučaj tu masku kad su u prevozu. U Japanu nose i kada nema nikakve epidemije, nose. Nose. Obavezno. A zašto? Jednostavno, kultura nacije. To je tolika gustina stanovnika i toliki je broj. I toliko imate zanimanje da čovek ubacuje, ugurava ljude u metro. Znači, to mu je zanimanje da ih ubace, da se zatvore vrata. Znači, oni su svi dišu jedan u drugo. Nose maske zbog čega? Baš zbog toga da bi što više smanjili mogućnost da se inficiraju. Jer oni žive jedan život u zajednici koja je neverovatno gusta. I kod njih je to postao deo kulture. Mislim da je skoro jedan dopisnik, možda kolega Draganov, pričao kako kad je prvi put otišao u Japan i sa aerodroma ga je vozio taksista i on je 2-3 put kinuo. Razlika, prehladio se avion. Prvo što je uradio taksista je stao, otišao, kupio masku i dao mu i rekao stavio. Dobro ga nije izbacio. Kašiš meni za vrat i kaže ja sam odmah ukapirao da od tad moram da, to je deo kulture, da ti ne kaš, kad si bolestan, nosiš masku da ne bi pljuvao na drugu. Što je u redu. Da li imamo novinske članke da pogledamo, da vidimo šta se dešavalo? Evo, dakle, koronavirus, SZO, dakle, Svjetska zdravstvena organizacija, upozorava da je nova, dakle, novi svoj zimski rast. Dakle, i sad tu su simptomi koji su, ako se ne varam, slični kao i dosadašnji, s tim što je... Ali doktorke rekla su blaži. Blaži, tako je. E sad, postavlja se pitanje, da li treba nova booster doza ili ne? Ne treba. Ne treba. Znači, da treba, to bi bilo na televiziji, to bi obavestili, znači, naše ministarstvo bi obavestilo, smatramo da smo se izborili sa COVID-om i ne treba više ni jedna doza. Znači, možemo negdje da smatramo da smo završili sa koronavirusom? Da. Jeste slažete, doktor, gospodin Šekler? Pa, kako su stvari, kako trenutno sad stvari stoje ovako kad sagledamo, ja mislim da je to to. Znači, uspostavila se jedna ravnoteža, jedan ekvilibrium. Virus je dovoljno oslabio da je postao jedan, sada peti koronavirus kojeg imamo, jer mi, ne smemo zaboraviti, imamo 4 prethodna koji su izazivali prehlade i o kojima se nismo mi mnogo bavili. I sad je ovaj peti ulete u našu populaciju i postaće peti, imaće 5 koronavirusa koji prave blage simptome i to je to. Ali za morbile bi se vratio možda interesantna stvar, pošto ste pričali o MMR-u. Morbili virus, taj rod, pripada familiji paramiksovirusa. Delo je komplikovano, ali je vrlo jednostavno. Zašto je bitno? Zato što morbili virus, recimo, je virus koji izaziva štenećak kod pasa. Znači, pošto ima puno ljubitelja pasa, znači, obavezno vakcinišu štene starosti 2 mjeseca, 6 nedelja, odmah, znači kad kupuješ štene, daje 600 evra, prvo što pita je li vakcinisano, a ovaj mu kaže da, ali nemoj da ga puštaš još mjesec dana, nije stekao imunitet, nemoj napolje da se ne bi zarazio jer nije još zaštićen. To se ispoštuje. Onda isti takav roditelj neće vakcinisati dete protiv morbili virus, to je isto. To je samo se razlikuje u par proteina, znači isti rod, isto morbili, ovo se zove štenećak. Pa ste sad dalje, imate kugu goveda, koja se razlikuje samo 2% od morbili virusa kod čoveka. Zašto je to tako? Kuga goveda je iskorenjena vakcinacijom, 2011. To je prva bolest kod životinja koja je u potpunosti iskorenjena. I Svjetska zdravstvena za životinje proglasila kraj. Više nije... A mi smo mislili da je veliki kašalj iskorenjen, to je zadnji slučaj. A evo ga opet. Ne, ja vam pričam sad šta je, zašto je tako. To je 2001. zadnji slučaj u Sudanu, više nema. Zašto? Zato što smo mi jednu stvar zaboravili. Mislim, kao odakle se to javilo, to je napravljeno u laboratoriji. Ja moram da vratim malo unazad u istoriju. Šta se desilo kada su Evropljani stigli u Ameriku? Južnu Ameriku, pogotovo. Čuvene priče da su Indijanci desetkovani boginjama, to svi znamo, tu priču za boginje. Ali, mi smo im odneli sve ostale bolesti u sto. I oni su propadali, znači mnogo više su, oni su 90% umrli od zaraznih bolesti koje su Belci odneli na taj kontinent, a ne od oružja. Ali ja sad postavim jedno drugo pitanje. Zašto ni jedna bolest od Indijanaca nije preneta u Evropu pa da desetko Evropljani? Vreme sad, odgovorite. Odgovori jedan Amerikanac, divna. Ima knjiga, zove se puške mikrobi čelik. Dobio je Pulitzerovu nagradu. Ne, ima razlog. A znate koji je razlog? Razlog je neverovatan. Zato što su sve domaće životinje domestifikovane na Bliskom istoku i u Centralnoj Aziji. I ovce, i goveda, i konji, i psi. Sve je odatle krenulo. Zašto je to bitno?
U Južnoj Americi nije postao konj. Oni nisu ništa, oni su samo imali ćurku. Znači, imali su lame koje su poludivlje i dalje. Lama, pitanje koliko je domestifikovana, jer ako se razmnožava na jednom brdu, ti je prebaciš na drugo, ne se razmnožava. Znači, ona ima svoje stanište, to je komplikovano. A ovamo imate. Tuberkulozu smo dobili kada smo pripitomili životinju i počeli da živimo u bliskom kontaktu sa tom životinjom. Vremenom, u hiljadama godina, taj virus polako se prilagodi i pređe na nekog matorog, na dete koji ima slabiji imunitet, prilagodi se i počne da se širi nezavisno životinje. Prvo prelazi sa životinje na čoveka, a onda počne da prelazi s čoveka na čoveka. Dobijemo zoonozu koja posle postane humana bolest. Tako smo dobili tuberkulozu, to nam je poklonila krava. Dan danas, Veterinarska služba Srbije, svake godine, svaku kravu u Srbiji koja daje mleko u otkup koje vi pijete i jogurt, se pregleda na tuberkulozu. Zato što, bez obzira što smo vakcinisani, ako je klava tuberkuloza, izlučuje ogromnu količinu bakterija, vi ćete dobiti tuberkulozu. I mi to dan danas sprečavamo tako što se svaka krava pregleda. Pazite dalje. Imate kugu goveda. Od toga smo dobili morbile. To nam je ona poklonila. Tako je. Onda imate COVID. Ove korone, prethodne četiri. Koga smo to dobili? Čeje životinje? Od konja. Od konja? Od konja. Prethodne četiri su najsličnije koroni koja se javlja kod konja. I da ne idemo u detalje, mi smo imali šta da im odnesemo. Oni nisu imali te vrste životinje, nisu imali kontakt i oni su bili potpuno osetljivi. Ali imamo, kao što ste već pominjali... A mi od njih nismo ništa dobili jer nijednu životinju nisu imali koju su pripitomili. Ali kako ste već do sad i pominjali, dakle ima imunske boginje, i ptičji grip, i svinski grip. Imali smo prosto tu neku... Od majmuna smo dobili sidu, da znate. Tako je, i virus. Sada ćemo, pretpostavljam, kolega Đorđe, da pogledamo prilog u vezi sa... Vreme nam je za neki prilog, nikako da ovaj razgovor sa gospodinom Šekljedom, što sam hteo da ga pitam, da stigne na red. Ajmo da pogledamo ovaj prilog majmunske boginje i imat ćemo posle slike ekrana, razni virusi, a onda ćemo sve to naravno da prokomentarišemo. Gospodine Šekljedi, šta smo rekli, videli smo ove majmunske boginje, zovu se majmunske, pretpostavljamo, zato što smo dobili od majmuna, i sad je to, malo pre ste pričali od koje životinje smo, koju bolest, koju bakteriju, koju virus uhvatili, i sad ja vas pitam, to sam hteo da vas pitam još pre pola sata, da li će u Srbiji moći da se zapati denga, groznica, malarija i tako dalje, pošto su komarci koji su emigrirali ili imigrirali iz Afrike, izazivači groznice zapadnog Nila. Ti komarci nekad nisu postojali u Srbiji. Šta hoću da kažem? Hoću da kažem da se klima menja. I kao što migrante, ljude imamo koji idu za svojom srećom širom sveta, tako i ti životinje, insekti idu tamo gde im je omogućeno da prežive i da se dalje šire. Da li možemo da očekujemo te, kogotu denga groznicu, komarci prenose malariju i tako dalje, da možemo to da očekujemo u Srbiji? Pa, mislim, samo na nivou sporadičnih slučajeva u ovom trenutku to mogu da kažem. Zato što postoje tu još neki uslovi koji treba da se ispune. Nije samo u pitanju da li vi imate vektor. Prvo, kod groznice zapadnog Nila mi smo imali taj vektor. To su komarci Culex pipiens koji postoju u Srbiji, što bi se reklo, možda kažemo, domaći srpski komarac. Nije ništa novo. Ovi univerzalni vektor. Kako je se pojavila? Groznica zapadnog Nila, sam naziv kaže, je virus koji se javlja u nekim oblastima ispod Egipta, Egipat, Uganda, Sudan. Znači, interesantno je da se umnožavanje tog virusa dešava u pticama. I ptice donose, znači... Ptice su amplifikator virusa. Pogotovo male ptice pevačice,
one, kako da kažem, obole, dobiju viremiju koja traje jedno 7 dana bez smrtnosti. Komarci vole da ujedaju, ne ujedaju oni samo nas, oni vole da gde god ima neka krv da se upotrebi, to je to, i to su ženke, znači samo žene piju krv. Muški ne. Dobro. I onda, šta je interesantno, znači ovdje vi imate, došlo je do toga da su se divlje ptice inficirale virusom. Onda imate, kad one te migratorne su se inficirale prvo, pa donele ovdje, pa su onda i uspjele konačno da inficiraju domaće ptice pevačice. Te migratorne su uglavnom malo krupnije, jače ptice koje idu na migraciju svake godine. I onda imate da komarci prežive populacija zimu, onda imate ptice se gnezde april mesec, pa imaju mlade maj mesec. Ti mladi su golužravi, što bi se reklo, nema perje. Zavisite za komarca koja milina, tamo 2-3 pileta, 4, bez kože, tanka koža, krvi koliko hoćete. Znači kako dolazi? Oni njih... Znači nisu došli komarci. Lakše mu je da ode, lakše mu je ako u žbunju, a on živi u žbunju komarac, a tu ima gnezdo, njemu je to na 2 metra na potrebe da juri vas i da rizikuje da ga ubijete. I onda on inficira ptice. Te ptice polako kruži virus u populaciji ptica. I kad se konačno nađe u populaciji ptica, vrlo teško može se iskoreni. Onda je virus ušao u ekologiju Srbije i onda je komarac ujede pticu, ujede čoveka, inficira ga. Zašto taj... A ja se izvinjam, moramo samo da se vratimo na majmunske boginje, imamo vrlo malo vremena. Zašto taj komarac ide dalje od 2 metra, ide i kilometar da bi mene našao i ubo... Zavisi kako koja vrsta. Aha, vi mu se sviđate. Ja, zašto se ne zadrži na ta 2 metra? Pa evo, Đorđe, sviđate mu se, imate slatku krv. Nego da se vratimo samo na majmunske boginje. Gospodine Vujičiću, u vezi sa majmunskim boginjama, htjela sam da vas pitam, znači da ne možemo prosto da ostavimo ovu temu nedorečenu. Odmah nakon, dakle, stihije koronavirusa, momentalno se pravi nova neka drama oko majmunskih boginja. Kratko je trajala, možemo reći da je neuspjela bila. Koronavirus, celu priču o korone, ali majmunske boginje su došle nešto kasnije, 15 mjeseca. Tako je. Pa ne, pa pogledali smo i prilog, znate, i baš u komentaru sam nekako, ovo je to liče na advertising, znam, bolest. Znači, to je bolest, koliko se ja sećam, koje skloni su homoseksualci, šta ja znam. Prešlo je, ne znam, u Africi, koliko se sećam i kažem, ona nije bila opasna, ali kažem, ali pazite, ponovo su bili novinski natpisi, ponovo su pričalo o tom. Marketing je čudo, pa isto da kažem, danas smo, čitali smo prvo naslovne strane, ja teo da se vrati, danas u jednim novinama recimo ima, kada govorimo o strahovima, igranju emocijama, igranju sa svim tim, ima jedno pismo jedne majke, čije je dete preminulo, koje okrivljuje sad nas koji nismo se vakcinisali od kašlja, eto. Mi smo sad nešto krivi. Znači, to je to prebacivanje, to su jako osjetljive stvari i to je živi pesak i morala i do svakog od nas je, kažem. Za ove majmunske boginje konkretno, svi smo znali šta je i, kažem, bilo je smeha u imenu nama. Bilo je smeha kod obrazovanih, a pazite, znači nisu svi obrazovani i neko prosto ne zna šta je to i onda da. Gde smo mi, drugo, kažem. I prosto može da se uplaši i to je to širenje straha o kom smo govorili. Pravilno nošenje zaštitne maske. Masku nosite pri boravku u zatvorenom prostoru i u prevoznim sredstvima. Da biste se maskom zaštitili od virusa, potrebno je da masku ispravno koristite. Pre nego što stavite masku na lice, operite ruke vodom i sapunom ili dezinficijencom na bazi alkohola. Pokrijte maskom istovremeno nos, usta i bradu. Pazite da ne postoje šupljine između vašeg lica i maske, odnosno neka maska dobro prijanja uz lice. Tokom nošenja masku ne treba dodirivati, naročito sa prednje strane. Ako to i učinite, nakon toga operite ruke vodom i sapunom ili ih dezinfikujte. Zamenite masku novom ako je vlažna i nemojte ponovo koristiti maske za jednokratnu upotrebu koje ste već koristili. Ukoliko koristite platnenu masku, činite to na već pomenuti način, s tim što je nakon svakog korišćenja morate oprati u mašini ili ručno deterdžentom, a nakon sušenja je ispeglajte na visokoj temperaturi. Evo, vraćamo se u drugi deo naše emisije gde govorimo takođe o epidemijama i bolestima koje su eventualno prisutne ili koje nas čekaju. Videli smo prilog o maskama. Doktorka, vi ste negde na samom početku emisije rekli da ste protivnik nošenja maski. Sada. Sada, dobro. Sada se završio COVID, ali sam rekla da maske ipak trebaju da nose, pošto je sad sezona virusa i da su virusi mnogo jaki, jer nismo bili izloženi njima i jako burno reagujemo na te viruse. I onda sam samo rekla da bi trebalo, preporučila da nose maske imunodeficijentne osobe, osobe koje se leče, koje primaju hemoterapiju, koje idu na zračenje. Znači njima oni da nose maske i kad dolaze dom, znači starija populacija.
Znači, njima bi preporučila nosenje maske. Nije obavezno, ali bi im preporučila. Pre nego što pitam gospodina Vujčića nešto, imamo na liniji nekoga, je li tako, Đorđe? Imamo na liniji nekoga. Evo, slušamo vas, javite se. Dobar dan, izvolite. Kao? Čujemo vas, izvolite. Kao, dobar dan. Dobar dan. Jasmina je na telefonu. Htela sam da dam jedan prvo predlog. Trebali ste najpre, sad je to jedan dobronamerni predlog, trebali ste najpre da pozovete neke malo stručnije ljude što se tiče tih virusa i tako dalje. Naprimjer, doktora Radomira Kovačevića, našeg vrsnog svetskog, tako reći, toksikologa koji je često na televiziji pričao o takvim stvarima. Izvinjavam, moram da vas prekinem. Gospodin Kovačević je bio juče u našoj emisiji. Pretpostavljam, ako ste gledali, da ste to primetili, je li tako? Ali ja i dalje mislim da imamo autoritete iz ove oblasti, posebno gospodin Šekler, kome je to užas specijalno. Nisam juče baš gledala, nisam bila kod kuće, ali verovatno mogu da pogledam. I prosto mi smo pozvali goste koji su zaista kompetentni sa različitih iz različitih uglova da sagledaju ovu temu, tako da ja vas molim za jedno prosto poštovanje prema našim gostima, ali ako imate neko pitanje za nekog od gostiju, slobodno postavite. Jes, sa puno uvažavanja i poštovanja, naravno. Naravno, sa puno poštovanja prema vašim gostima, ali kažem da postoji neko stručni. Izvolite, postavite pitanje. E ovako, htela sam još nešto da kažem. Pre kada se korona pojavila, znači u tom vremenu u Francuskoj je 100 lekara dobilo otkaze, jer nisu hteli da potpišu da se vakcine, znači, daju stanovništvu, jer nisu dovoljno ispitane i pojavile su se mnoge nuspojave, znači, to nije tačno da su one toliko bezazlene, jer je mnogo sportista umrlo, mnogo ljudi, evo vidite i u Srbiji kod nas ovi mlađi ljudi, sportisti, pevači, jednostavno izađe sportista na igralište ili već tu gde treba da igra i pada kao pokošen. Znači, to smatraju mnogi da je to reakcija od vakcine, jer vakcine nisu dovoljno ispitane. Prvo to, a drugo, maske, to je isto mišljenje mnogih stručnjaka koji kažu da lekari normalno moraju, hirurzi, da nose masku da bi zaštitili tog pacijenta koga, na primjer, u trenutku operacije i to sve. Ali da posle toga, znači, taj ugljen dioksid koji se vraća u pluća kod dece može da izazove čak i upale pluća. Ja sam to od takvih, znači, ljudi slušala, lekara, a vi ćete sigurno verovatno i da se uverite u to što ja pričam, a to znaju sigurno i ovi vaši gosti cenjeni. Znači, koliko može da bude od koristi, nije preporučljivo da se maske nose dugo. I nije to tačno da penzioneri moraju i da moraju da nose deca. Hvala vam na uključenju. Pretpostavljam da su to bile dve konstatacije koje želite da prokomentarišemo tokom emisije. Hvala vam na javljanju. Doktorka, hoćemo od prve ili od druge? Dakle, da li su vakcine zaista negde dovele do toga da, evo, kako je gledateljka rekla, da su 100 lekara dobili otkaz u Francuskoj? Ja ne znam, ja nisam, stvarno nisam upućena u to, ali mi, kako se zove, mi slušamo uvek Ministarstvo zdravlja, jer Ministarstvo zdravlja ima svoju ekipu koja sprovodi šta treba da se radi kao u ratu, kao što se slušaju generali, ja ne znam, znači, ako su rekli, odlučili da se daju vakcine, mi moramo da poslušamo i da damo vakcine, jer su sigurno oni stručni za to i ispitali su te vakcine i mi smo morali narod da vakcinišemo i uspeli smo, bez obzira šta vi mislili, da spasimo veliki broj populacije sa tom vakcinacijom. Maske, što se tiče maski, niste nas slušali. Rekli smo da bi preporučila
osobama koje su imunodeficijente da nose maske. Ne deca, ne odrasli, znači mi smo završili sa COVID-om, ne treba više nositi maske, treba da živimo u skladu sa prirodom, znači da se navikavamo nove viruse sa kojima nismo bili dugo u kontaktu, ali preporuka je samo za osobe koji su imunodeficijentne da nose maske. Znači, nismo rekli da penzioneri trebaju, starija populacija, da nosi maske, samo ona koja je ugrožena, znači koja je jako bolesna. Gospodin Vujičić, da se vratimo na ono pitanje koje ste htjela da vam postavim u vezi sa maskama. Ovako kao novinaru, da li su pale maske kada je korona u pitanju? Pa, može se tako reći. Recimo, meni ova reklama je čisto gubljenje vremena i bacanje para, isto kao što je bila reklama kako se peru ruke ili kako treba ovdje trljati ruke, zato što se ovdje sakupljaju virusi ili zašto su virusi na kvaku. A je li moguće da mi nismo znali da peremo ruke? Pa gledajte, meni je apsolutno nevjerovatno da ne znamo da peremo ruke i da stavimo masku. Mislim, ne znam kako. Ovo je u svrhu stvaranja straha. Mislim, mi sada imamo ovo šta sve treba da uradimo i nažalost, mi ne znamo koliko su vakcine spasili kod nas života. Mi jednostavno ne postoji metrika. Znamo od kada je bila ona druga metrika da svako ko je umro, da je taj umro od korone. Ali ne znamo koliko su spasili. Mi ne znamo koliko smo mi uopšte, ne znamo uopšte koliko smo mi uopšte pomogli u ovo, sa načinom na koje smo reagovali svi, koliko smo mi u principu predupredili da bude gore. Mi imamo podatke koje su da je ova smrtnost od ovog virusa ukupna 0,23. To je američka, to su američke procene. Što je malo, pretpostavljam. Što je malo, što je nešto više, duplo više recimo nego kod običnog gripa, a imali smo 6.000 milijardi dolara koje je potrošeno na koje, samo u Sjedinjenim Američkim Državama, 6 biliona dolara je u toj celoj COVID priči. A jesmo se malo dezinfikovali? Malo više, mislim. Ne, kažem, naravno, ja sam radio sve vreme, imao sam i COVID, nije nikakav problem, jednostavno mi živimo sa virusom, uvek smo živili sa virusom i ranije sam imao virusne infekcije, ali to je to. Dakle, ako je 0,23 u Sjedinjenim Američkim Državama smrtnost, onda se postavlja pitanje čemu sve ovo i čemu dizanje tolike temperature i u vezi sa COVID-om i u vezi sa ovim. A šta vi mislite? Zbog čega je to sve? Pa gledajte, mi sad imamo jednu situaciju koju niko ne može da objasni. Mi sad znamo za Sjedinjene Američke Države da je potrošeno 6 biliona dolara, ali nemamo nigde specifikaciju troškova koliko je vakcina. Oni su uzeli 10 puta po svakom građanju, naručili recimo. To može da se pravda pa kao brinu se. Ali mi recimo ne znamo ovdje kada privukli crte kod nas u Srbiji, mi ne znamo ni šta smo potrošili, ni koliko smo naručili, ni koliko smo bacili. Kao što ne znamo li u prošloj onoj pandemiji. Ja kažem, i pakao je pravna država, znate. I u paku postoji red. Kad imate to kod GTA, kada potpisuju Mephisto i Faust, kad potpisuju ugovor, i Faust kaže, ja ću da potpišem, ja ti dajem reč. Ovo kaže, ne, moramo da potpišemo ugovor. Krvlju da ga potpišemo. Mi smo imali, kažem, ove pandemije, imali smo ih, imamo i imat ćemo ih i nikad nećemo imati ugovor sa sami i sa sobom da vidimo šta smo mi to uradili. Evo, doktorka priča da su sportisti sami krivi za to što ja znam 6-7 imena i prezimena sportista koji su ili su pali, ili su umrli, ili su... Ima i koliko hoćete. Vi kažete da je to zato što su vežbali su mimo ovoga. Ja vama, mislim, verujem vam, ali nisam dužan da vam verujem. Jednostavno ne postoji, takva neka vrsta evidencije ne postoji. Kažem, da li vi smatrate da je moguće da... Ali kažem, opet ponavljam, ovo nije cilj da se svađamo. Opet ponavljam, ovo je izuzetno lekovito da pričamo na ovaj način kad bi mogli da pričamo da se mi dogovorimo. Nacionalne zdravstvene su jako važne. Mi ne smemo svoj nacionalni suverenitet zdravstveni prepustiti bilo kome. Ja pozivam ljude da provere šta piše u promeni IHR, International Health Rights. Šta nam se gleda, zašto se gazna glasno imaju? Neće proći. Zašto? Pa neće. Kaže, cijela Afrika neće da glasa. Zašto neće Afrika glasa? Gospodin Šekler rekao da je tamo najgore situacija da mogu proizvati. Ali oni znaju. Nisam čuo šta nisam. Pa vi ste rekli kako je u Africi najgore situacija sa vakcinama i kako ne mogu da proizvedu vakcine. Ne, ja sam rekao. Nima ni ne trebaju vakcine, osim za HIV. Cijela Afrika neće da glasa za taj predlog, zato budući da zna šta se radilo sa vakcinama na tom kontinentu. Dakle, u pitanju su... A šta se radilo sa vakcinama na tom kontinentu? Pa, gledajte, ja sam čitao mnoge... Ne, čitao sam brojne stvari, da su recimo ostajali ljudi invalidi, da su testirali vakcine, da su potpisivali ugovore, koruptivne ugovore sa vladama pojedinih zemalja. Nije nikakav problem, mogu da vam... To je cijelo jedno poglavlje. Ne, ja znam sve to. Ne, ali gledajte... Ne, ja znam sve to. Amerikanci su to radili na svojim crncima.
Pa oni što radili u Gvatemali. Ne brani, ne napada. Pa ja vam samo govorim, ne, ja kažem. Ja vam samo govorim da promjena, da zdravstveni integritet, da zdravstveni... Ja kažem da oni hoće da proizvode vakcine sami za sebe. Ja pričam da Južna Afrika hoće da proizvodi vakcine za celu Afriku. Kao što Indija proizvodi leko. Ja bih volao da gospodin Kon došao posle toga da podvučemo crtu. Ja bih volao da... Ja moram nešto da vam kažem. Ne, pa dobro. Kažete za vakcinu da se ne zna ništa. Da li je pomogla, nije. Ja vas upućujem na rad koji je pisala epidemiolog, profesorka u Novom Sadu, Snežana Medić. 250.000 na uzorku. 120.000 koji su vakcinisani i 120.000 koji nisu vakcinisani. I onda je poredila po starosnim kategorijama, po simptomima, po hospitalizaciji, po smrtnosti. Svi parametri su upućeni. Izabrale, znači, pola, 50% koji nisu bili vakcinisani, razboli se, i koji su vakcinisani. Ja vas upućujem na taj rad. Nema problema, meni je sada 120.000 veliki broj ljudi. Neće to niko da čita zato što ima 20 i nešto strana, zato što je pisano stručno, zato što je to statistika i taj rad nikog ne zanima. Ali ako neko kaže umrlo je toliko sportista, 20 ih je umrlo, to će svi da kažu super. Ako kažem da postoji rad koji su pisali Srbi, i u kome ona poredi kakvi su efekti vakcinacije, pa valjda bi to trebalo da znaš. E, ali sačekajte da je ova bolest bila sa najviše naučnih radova na svetu. Prve godine imali smo 90.000 naučnih radova u 2020. Pa dobro, to je normalno kad je nešto aktualno da piše. Da, ali gledajte, kad imate 300.000 stručnih radova, koji su neki recenzirani, neki nisu. Najveći deo recenzirani. Zar vam to ne izgleda kao bacanje prašine u oči obično i stručno javnosti da se ne zna u stvari šta se događa? A čekajte, pa uopšte niste u pravu. Znači sad vama smete i višak informacija. A kako bi bilo da nema uopšte? Ne, ja vam govorim o 300.000 koje se pojavile. Mi smo imali situaciju da su ovdje ljudi tvrdi taj virus uopšte nije izolovan. Pa u Srbiji je izolovan na 6 mjesta. Ma nikakav problem nije u tome, nego kažem ako imate 0,23 smrtnosti, imate celu ovu gužvu oko svega ovoga. Dragani, ja imam prosto pitanje. Od čega su ljudi umirali u COVID bolnici? To vas pitam. Pa gledajte, umirali su. Pa od čega ljudi inače umiju? Od čega inače umiju? Čekaj, samo polako. Ja vas pitam, oni koji su umirali u COVID bolnicama, od čega su umirali? Pa ne mogu da vam kažem da nisu umirali od COVID-a. Jesu umirali od COVID-a, ali umirali su na taj način od gripa. I umirali su od bolnice od gripa. Umire se i od raka, umire se od svega. Pa dobro, ali vi sad banalizujete, umire se od svega. Umire se od smrti. Pa umire se od smrti. Ali vidite, na primjer, postojala je ta neka vrsta diskriminacije. I ko nije vakcinisan nije mogo da pređe granicu, primjera radi. Zbog čega je to bilo tako? Zbog čega je se tačno moralo znati ko je vakcinisan, ko nije? Zbog čega je neko nama gledao. Suština je u novcu. I od kako je globalizam tražio slobodan protok ljudi, robe i kapitala, odatle je sve krenulo. Zašto vam to kažem? Zato što je u mrtvoj maloj Dubrovačkoj republici po prvi put uveden karantin. Zato što su tako sprečavali da uđu zarazne bolesti iz daleke Kine, Azije, sa robom. 40 dana stigao brod, trebalo mu pola godine da stigne tu i oni ga drže još 40 dana da ga ne istovare, da vide da se umeđu vremenu niko ne razboli, niko ne umre na brodu. I svaki dan dođe inspektor, kako bi ga nazvao, iz Dubrovačke republike na brodu, priđe na 5-6 metara, ovi mora da su postrojeni, pogleda, svi su u dobrom stanju, da ih proceni i nosi masku, to je vrlo interesantno. Imati grafike, ali nije maska. Vi ste to lepo ilustrovali, ali ja vas pitam konkretno, zbog čega ja moram da kažem nekome da li jesam ili nisam vakcinisan? Zato što je bitna stvar. Vi sad možete kupiti kartu posle ove emisije i da odete u bilo koju zemlju sveta, u Braziju, bilo gde, samo ako imate lovu i da ostanete 10 dana. A pre nekoliko godina nisam, pre godinu i po dana nisam. Probajte da povedete psa sa sobom. Dobro, pas, mora da ima pasoš, naravno. Aha, nije pasoš. Mora da bude pregledan, treba vam analize. Tako je, ali taj pasoš da držite u njegovu vakcinaciju. Probajte kravu da odvedete u Švajcarsku ili kravu iz Švajcarske u Srbiju. Dobro, to je već malo teže. Samo trenutak. 3 nedelje karantin. Umeđu vremenu, iz instituta, moj kolega ide vadik. Nećemo da poredimo kravu i čoveka. U ovom slučaju, vidite, malo je, nije u redu. Zašto? Ja vas pitam konkretno zašto čovek nije mogao da pređe granice, nego je morao da bude, da se kaže, da li jesam ili nisam vakcinisan. Saslušajte me. Krava se pregleda na 9 bolesti pre nego što se dozvoli da se upotrebljava njeno mleko i da promeni mjesto. Ali ta krava nema ime. E, možda mi dozvolite da završim? I prezime. E, možda dozvoli. Naravno, ali prosto... Nema, ali mora da mi dozvoli. Izvolite. Znači, ona je tu stajala 3 nedelje, dok ne stignu svi nalazi da je zdrava, ona mora da bude tu. Tek posle toga mora da ide na konačno odredište. Zašto? Ispada da više vodimo računa
da ne zarazimo tom kravom svoje krave, nego ljude. A vama uopšte je nebitno da ste u Indoneziji pokupili neki virus i doneli ovde. I znate šta je razlog za to? Zato što krava nema novčanik, a ima gazda pa će da plati analize. A vi ste bitniji kao turista da ostavite lovu tamo, da trošite, da ovde dolaze turisti da troše, jer smo svi ustanovili da samo što pre roba treba da stigne ljudi, da samo što više troše. Ali šta se razlikuje kad danas virus, u odnosu na godinu i po dana? Ma razlikuje se kad je virus groznice zapadnog nila, zaraženi komarci ušli u Ameriku po prvi put, u polovnim gumama iz Azije, polovne gume za automobile. I tu su bile larve komaraca, kao i svake gume pokisno, ostane malo vode, oni polože larve, ti zaraženi komarci su ušli u Ameriku. Ustanovili su. I oni kažu, ne može više polovne gume, mora da se dezinfikuju pre nego što se prodaju. Tri dana je trajalo. Ne može da postigne služba da dezinfikuje tolke gume, kaže, ipak tržište pobeđuje i pustili su da uđe zaraza od koje su umrli desetine hiljada Amerikanaca, ali njima bitnija lova da prođe nego život ljudi. Ja vam pričam o tome da smo svi ustanovili da je samo bitno da sve ide i da se ništa ne pregleda. Zato, evo, sad ćemo da vidimo još jednu anketu. I onda smo svi skočili da štitimo globalizam i kažemo nema zatvaranja. U stvari, svi propagiraju globalizam, ali anketa, a pričaju da su proti. U vezi sa nošenjem maski, pa se vraćamo brzo. Da li nosite masku? Pa nosim ponekad. Ne. To nikad nisam nosio. A što? Ne verujete ti maskama? Ne verujem. Ja to kažem na naš vrnjanski. To je pacavra. Pacavru da staviš i da zatvoriš usta. To nema veze. Pa maska kao maska štiti do određeni broj virusa, ali maska neće da učini budućnost. Nosim sad na otvorenom, ne, ali kada u autobusu, u banci, pošti i zdravstvenim institucijama obavezno. Kad je bilo korone, nosio sam, morao sam da nosim, ali mislim to nešto da ne pomaže mnogo što se tiče te maske. Možda direktni taj kontakt, pošto ja u školu radim, znam kako je. Deca su u početku malo nosili, posle toga ne. U nekim slučajevima možda bi trebalo da se nosi. Znači, gde je, pogotovo u zdravstvenim centrima, pa i kod nas u prosveti možda, kada imate taj direktni kontakt, u stvari i imamo mi ono. A ovako, ne znam, nešto, nisam za te maske. Znate kako, vi kad nosite masku, nosite malo duže masku, pa i ne skidate i tu se sakuplja prašina, tu se sakupljaju virusi, to znaju dobro doktori nego, da, tako da i da i ne, po meni. Videli smo šta naši građani misle o maskama. Gospođa Anđelić, šta vi mislite, kako nošenje maske je uticalo tokom ovih godina i više dana na psihološko zdravlje ljudi? Pa, znate, bio je period neophodnosti i stvarno smo morali da učinimo sve i da verujemo onima koji su stručni i da pokušamo da spasemo decu, da uradimo sve. Uticalo je definitivno u zavisnosti od ličnosti, ali ja znam da je bilo dece koje ne razumeju, da je bilo đaka. Znači, ta jedna psihološka priprema za takve promene, pa i bilo koju vrstu krize, kad vi odradite jednu dobru pripremu, negde taj narod se prilagodi tim promenama. Mislim da smo mi svi bili, kao što u svakom ratu postoje ratni profiteri, mi smo bili žrtve svi i ovih zdravstvenih profitera. Da, kriza je postojala, da, problemi su postojali, da, narod je pokušavao da se izbori, ali u svakoj krizi vi imate određenu kategoriju ljudi, da ne kažem čak one velike zverke koje jako dobro prođu u toj krizi. I mislim da je u ovoj krizi bilo onih koji su to zloupotrebili i napravili jedan dobar profit i napravili jedan dobar haos. E sad mi ne možemo ni zbog tih ljudi i tu se napravi onda to kome da verujemo, šta da radimo. Onda nastane još veće ludilo, jer vi stvarno imate doživljaj da postoje oni koji pomažu, a postoje oni koji zloupotrebljavaju celokupnu krizu. Nije ništa novo od kad je sveta i veka, uvijek je bilo kriza, zato i postoji onaj izraz ratni profiteri. Ima oni koji pate u ratu, ima oni koji profitiraju. Kažu da je rat najbolje preduzeće. Apsolutno. I mislim da je u ovoj situaciji da možemo da gledamo, da, naravno, bilo je i jednog i drugog. Ono što je meni strašno jeste da u celom tom haosu uvek oni koji su moćni, uvek oni koji vladaju, naprave jedno sveopšte ludilo u kome običan svet strada. I to sad stvara, mi govorimo o generacijama, ovo je bila jedna od kriza. Mi smo imali krizu u 90-ih, imamo ovu krizu, imamo sljedeću krizu i mi stalno bombardujemo ljude kao i ovim nekim naslovima. Postavlja se pitanje koliko to jedno ljudsko biće
može da podnese onoga što mi serviramo i onoga čime ga plašimo i šta je sledeće. Sad, a kako filtrirati informacije? Kako? Pa, koji je vaš savjet? To jeste jedan deo gde mi moramo da naučimo da budemo pronicljivi. Neke informacije moje, kako ja to nekad za sebe radim, prva reakcija je nismo se još oporavili od ove prethodne krize, nemoj ponovo, ono ne mogu više. A onda sledeća informacija je ono što ne mogu ovog trenutka da promenim, ono sa čim ne mogu da se suočim, ništa da uradim, neću o tome ni da previše razmišljam. Ne želim samu sebe da plašim informacijama. Kad dođe trenutak da ja po tom pitanju nešto mogu da učinim, ono što kažemo, kad čovjek ide u akciju, onda ima osjećaj neke moći da nešto radi. Ovako može da sedi kod kuće i da vrti brigu i da sam sebe plaši svim onim što čuje i što vidi. Gospodine Šekler, počeli ste priču razgovoru sa gospodinom Draganom vezano za to neko istraživanje koje radila vaša koleginica, ali nisam čuo koji je rezultat tog istraživanja. Rezultati su ono što je koleginica zaključila na osnovu samo svog kliničkog, da kažem, iskustva. Praktično razlika između težine bolesti, broja hospitalizovanih, broja umrlih u sve tri kategorije je drastično bila na strani vakcinisanih. I to bez obzira da li je bila kineska, AstraZeneca, ruska, znači bez obzira. Drugim rečima, deo nas se slaže da je vakcina opravdana i da je čak neophodna. Pazite, mi nismo ovdje ni kompetentni za to. Kad ste vi čuli nekog imunologa ili vakcinologa, postoji ta profesija u medicini. Kad ste vi čuli da je on rekao ovo ne sme da se radi, ja ne znam nijednog. Ne znam ni svetski nijednog. Ne znam. Kada vas boli zubi, idete kod stomatologa. Kada vam je bolesno dete, vi ga ne vodite kod hirurga, vi ga vodite kod pedijatra. Jer mi smo ovdje malo tu substruku koja postoji u medicini. Znači, mi smo malo njih, to su oni, oni su doneli odluke, je li ta vakcina bezbedna, je li treba da se upotrebljava. Oni koji treba da donesu te odluke. Ono što je malo pre, ova gospođa koja su uključila, rekla 100 lekara, odbila potpiše. Pa ko pita 100 lekara? Kojih 100 lekara? Ima telo, stručno, najstručnije što može se napravi, nabiju se unutra profesori, ljudi koji se bave uže tom bolesti, imunologijom iz te bolesti i oni donose takve odluke. Pa sad, zavisite 1000 lekara, sad njih mi pitamo da li će oni odbili da potpišu. Ali imaju pravo da kažu šta misle, to je jako važno, znate. Ma pazite, ja vam samo kažem jednu stvar, vi da ste student i da polažete virusologiju i imunologiju na fakultetu, kao na osnovnim studijama, i da kažete gluposti koje su pojedine kolege govorile javno, ne biste nikad završili medicinu. Znači, vi ste tad pričali ono što treba da pričate, da biste dobili tu diplomu. Sad pričate totalno kontra i sad vi... Ja bih vam uzeo diplomu. Pa čekajte, a gospodin Vučić, šta ćemo sa slobodom govora? Sloboda govora mora da postoji ako postoji... Da li to postoji? Da li to treba da postoji i u lekarskoj struci, je li tako? Ako treba da postoji... Ali u lekarskoj struci... Mora da postoji i, kažem, ja sam... Postoji nešto što se zove infekcija uma, recimo, da je um inficiran svim ovim bolestima. Apsolutno, infekcija uma to je gora epidemija i pandemija od bilo koje ove druge vrste, ovo što mi pričamo. Jel zahvatila čovečanstvo? Mi se sad nalazimo 2000. godine, kažem, pri toj infekciji uma, dakle, i apsolutno ne možemo da nosimo racionalne zaključke. I tim pre, što ja ne vidim tu želju, ne vidim ni želju da podvučemo crtu, kažem, naravno da o lekarima, imunolozima i virolozima, da su oni ti koji treba da donesu odluku i da oni su ti koji treba između sebe da vide ko su lekari, ko nisu. Ne ja novinar. Znači, oni treba da se skupe i da vide šta je. Ali da bi se skupili i da bi odlučili kako ćemo sljedeći, pa moramo da podvučemo račun. Znate, kad završi slava, pa vidite, popili su 8 piva, ne znam, 18 piva, ovo, ono, da vidimo šta je urađeno. To kod nas nema, ali nema nigde. Dakle, nema nigde. Imate neke globalne cifre, imate. Mislim, gledajte, ovo sve liče na ovo, sve ovo što mi pričamo, to vam je ona Platonova laž, plemenite laži. Dakle, plašili su nas zbog našeg dobra. Znači, to što smo čuli na početku. Zbog našeg dobra. I sve se radi zbog našeg dobra. A imate parhesija, to je kod Aristotela. To je ono govorenje istine koja je neprijatna. Ja ovdje govorim istinu koja nije prijatna. Znači, mi nismo završili ni ovu pandemiju, ja tvrdim da nismo, dok god ne možemo da proverimo sve ovo što smo pričali. Ja ne, kažem, ja bih mogao da učestvujem, ali nije meni tu mesto. Mesto je lekarima, virolozima. Hajde da vidimo sljedeći put koliko ćemo naručiti, kome ćemo verovati, zašto ćemo verovati. Kažem, mi imamo sada, imate jednu situaciju s jednim američkim državama
To je fenomenalna situacija oko COVID, ovaj, 6 stopa razdaljenja, to je 2 metra bilo. I sada je u Američkom kongresu je upravo ovaj, u toku prošle nedelje bila rasprava ko je doneo odluku. Nema je u FDA, nema je u ono CDC-u, nema je nigde. Ko je doneo odluku? I sada traži se, znači kreće istraga i ispostavi se da je doneo tu odluku i propisao je čovjek čije ime stoji na Yale-ovoj ovoj listi. Ko je čovjek? Čovjek se zove Carlos. Ko je Carlos? Carlos je neki novinar koji je napravio tekst, poslao Yale-u, Yale je to pustio. Sada, gledajte čemu je priča. Da li mislite da je stvarno ono odgovoran? Napravio 6 stopa. Sljedeći dan je počelo štancovanje nalepnica. Znate ove što imamo po samoposlugama na 2 metra? Mm-hmm. O tome priča. Dakle, o tome pričam. Pre priloga, samo bih htjela, doktorka, vas da pitam. Priča se o tridemiji, dakle o bolesti, znači 3 udružene bolesti koje su sad napale ponovo po domovima zdravlja se javljaju ljudi. Koliko treba toga da se plašimo i koliko ima slučaja toga? Ne treba da se plašimo. Što ja kažem, treba izaći, kako se zove, dobiti virus, steći imunitet. Znači, bolest je laka, preživi se. Znači, nije ništa strašno. Ovo sad više ništa nije strašno koliko je bio strašan COVID. Tako da ljudi ne treba da se plaše ako se razbole, da se jave lekaru i sve će... Nije to opasno koliko je bio COVID. Ali ja sam htjela samo da kažem da u lečenju, znači u zdravstvu, postoji protokol lečenja i protokol postupanja u datim situacijama. Kao što svuda u svetu postoji. I mi smo se svi u COVID-u i u lečenju se držimo tog protokola. Jer ako mi se ne držimo protokola, mi možemo da odgovaramo i da izgubimo licencu. I želim da kažem da... Znači, čovjek kad ode kod automehaničara, on njemu kaže, to i to ti ne valja, menjaj. On njega sluša. Mm-hmm. Kad zove bilo kog električara, on kaže, to i to ti ne valja, menjaj. Kad dođe kod lekara, ja mu kažem, to i to ne valja, to uradite. Ne, on filozofira. Znači, ja bi molila... Ali čekajte. Znači, ja bi molila... Jeste, razumemo. Čitavu Srbiju da veruje lekarima, ako smo mi odlučili da... Znači, ako ne ja, nego odlučio neko koji ima subspecijalizaciju iz toga, koji je doktorirao na tome, da se vakcinišete. Vakcinišite se. Nemojte da razmišljate. Mi nismo završili medicinu. Znači, naša medicina traje jako dugo. 6 godina je samo medicina plus godinu dana prakse. Plus specijalizacija 4 godine, plus subspecijalizacija 3 godine, plus doktorati. Znači, mi najviše škole imamo. Molim vas, slušajte nas više. Znači, mi ako jedan nešto apel. Kažemo, poslušajte nas. Sada što ste rekli, bih dodala, zanimljivo mi je bilo motivacije ljudi za vakcinaciju. Kad je bilo, stojali su u redu i čekali i onda sam tako okolo ljude pitala zašto se vakcinišu. Jako mi je bilo zanimljivo da jako veliki broj njih kaže zato što hoću da putujem negdje. Upravo to i je to ono što sam govorila. I to mi je bilo kao čekaj, zdravlje, ovo nikad nije razmišljeno. Ne zbog ničega nego što... Da. Hoću restrikcije, ne mogu ali da otputujem. Ali nije mogu da uđe u drugu zemlju, a ne vakcinisan. Tačno, ali to je bila jedina motivacija. Znači, ljudima nije bilo zdravlje motivacija, moram da putujem. Pre nego što se raspričamo, ja imam obavezu da najavim jednu anketu koja je urađena u Vranju. Prilog. Reportera Vranja. Aktuelna epidemiološka situacija respiratornih infekcija na teritoriji Pčinskog okruga je nesigurna, poručili su iz Vranjskog zavoda za javno zdravlje. Neophodno je da se preduzimaju kako opštene, tako i specifične mere zaštite. S obzirom da je vakcinacija, da kažemo, skoro završena protiv gripa, 90% je potrošenih doza koje su pristigle. To su kategorije koje se uglavnom vakcinišu svake godine za neke ljude koji imaju hronične opterećenja zdravlja, pa i za zdravstvene radnike koji se nisu dovoljno vakcinisali, nije još uvek kasno da prime vakcinu. Laboratorijski je potvrđeno prisustvo virusa gripa, podtipovi AH1 i AH3, mešavina bakterijskih i virusnih respiratornih infekcija. Registrovana su 4 slučaja, jedno lice je iz Bujanovca, a 3 su iz Vranja. 2 su školskog uzrasta, a 2 pripadaju kategoriji odraslog stanovništva. Grip pokazuje neku srednji intenzitet aktivnosti, za sada rastući trend u oboljevanju, nemamo epidemije u kolektivima, ali da kažem imamo to povećanje broja obolelih iz nedelje u nedelju. U ovoj situaciji je neophodno preduzimati te uopštene mere koje se odnose kako na veliki kašalj, tako i na grip i ostale infekcije. Pre svega se misli na pravovremenu izolaciju obolelog ukoliko se to desi, izbjegavanje tih bliskih kontakata sa obolelim,
problem, izostajanje, dakle, iz kolektiva, ta neka, da kažem, besprekorna trijaža. Takođe je potvrđeno 5 slučajeva velikog kašlja. Jedna osoba je iz Bosilegrada, druga iz Vladičinog Hana i 3 su iz Vranja. Veoma je važno da se pravovremeno dete odvede na vakcinu u, da kažem, tokom prve godine i te revakcinacije u drugoj i u sedmoj godini, zbog toga što veliki kašalj, odnosno dete, ne dobija imunitet od majke, trebamo zaštititi pre svega novorođenčad i odojčad, decu do 3 godine starosti, jer tu se mogu javiti teške forme bolesti, dakle i komplikacije kako na plućima, na mozgu, komplikacije na srednjem uvu, pa i smrtni ishodi, nažalost, koji se registruju u Srbiji u ovom prethodnom periodu. Važna je zdravstvena kultura o respiratornoj higijeni. Veliki kašalj može da traje i do 100 dana ukoliko ga ne lečimo i može izazvati komplikacije kod mlađe populacije. Nošenje maski nije prestalo kao obaveza, da kažem, još od prethodne godine u skladu sa stručno-metodološkim uputstvom za suzbijanje COVID infekcije. Maske su obavezne u zdravstvenim ustanovama i za zaposlene, za zdravstvene radnike i za pacijente, bilo da se radi o ambulantnim ustanovama ili da se radi o bolničkim ustanovama, takođe za sve posetioce, učenike, studente, dakle sve one koji se nalaze u bolničkoj sredini, na komisijama za bolničke infekcije da u ovoj situaciji procene epidemiološku situaciju i takođe da se zabrane posete. Prevencija respiratornih infekcija nije samo štit za pojedinca, već i odgovornost prema zajednici. Svaka preventivna mera korak je prema smanjenju opterećenja zdravstvenog sistema i očuvanju života. Za televiziju Happy iz Vranja, Milica Jovanović. Evo, pogledali smo kako se to radi u Vranju i to je sasvim ispravno, je tako. Yes. Nego nismo pričali opšte o vakcinaciji protiv gripa. Koliko Dobro. Je to poželjno i za Nešto koje kategorije kažem. Stanovništva? To je poželjno za stariju populaciju i oni svi redovno se vakcinišu i treba učiti od njih. Koja je to starija populacija? Od... Pa starija populacija u Srbiji se smatra preko 65 godina, a u svetu starija populacija preko 80 godina. Oni svi, Idemo u svet. I nešto da vam kažem, treba učiti od njih. Svi oni koji su doživeli duboku starost, svi redovno dolaze da se vakcinišu. Znači, odmah čim se javi vakcina, oni dođu i vakcinišu se i treba učiti nešto od njih. Moji prijatelji neki to rade. Znači, i stvarno ne obolevaju od gripa ili dobiju, znači, blagu kliničku sliku. Jer smo rekli da svaki virus u tim godinama može da izazove neke komplikacije. I zbog toga se oni vakcinišu. Pošto smo pričali malo pre Švajcarskoj... Moram da kažem da sam se ja vakcinišao protiv. I ja sam se vakcinisala. Ja sam se vakcinisao iz razloga što radimo... A nemate preko 65. Da, ali moram da objasnim. Da. Svi u mojoj laboratoriji koji radimo na izolaciji avijarne influence životinskih tipova, mi moramo da budemo vakcinisani. Zbog čega? Zato što ja radim sad izolaciju virusa iz labuda ili iz divlje patke, a igrom slučaja sam se inficirao ovim humanim nekim virusom H3N2, na primjer, i onako malo slinim, ali nemam neke simptome i ja radim izolaciju. Može da se desi da ja iskombinujem ovaj moj virus koji imam, da kinem ili preko vazduha ga unesem tamo da radim izolaciju. I dođe pogrešan rezultat, tako je. Onda se njih dvoje iskombinuju i onda se napravi neki koji lako prelazi kao humani, a smrtnost 15%. Zbog toga je zabranjeno. I znači, ja moram da se vakcinišem po sili, ako hoću da radim u toj laboratoriji, svi mora da budu vakcinišeni. Drugim rečima, samo da ja podvučem malu crtu jednu, vi predlažete populaciji 60+, da se obavezno vakciniše protiv gripa. Apsolutno, da vam kažem, najveći broj starijih ljudi koji se inficiraju, recimo u jednoj Nemačkoj, smrtnost starijih ljudi po jednoj analizi da je 7% umrlo od gripa, posljedice gripa. Jesu oni bili stari? Svaka čas, ali možda da nije dobio grip i da je bio vakcinisan, možda bi još koju godinicu živeo. Znači, apsolutno se slažem s ovim i to je svi podaci potvrđuju. Dobro, ja bih još na jedno pitanje gospodina Vujičića da pitam. Zanimljivo mi je nekako vas da pitam. Elem, svedoci smo da postoje jedan dobar deo stanovništva, pa i u Srbiji, koji su skloni, da kažemo, teorijama zavere i da misle prosto da je sve ovo negde namešteno, da je sve to jedna priča koja je plasirana zbog nečega. Rekla sam između ostalog i u Srbiji. Šta je sve teorija zavere? To je eufemizam za zabranu javne reči. Između ostalog. To je eufemizam, znači teoretiče zavere, znači ti si apsolutno likvidirani iz društva. To ima to pokret, cancel, tako zvani.
Dakle, to je to. Znači, to je jedan monstruozni ovaj mehanizam, monstruozna sintagma, znači ti, ako ti si, ti, kada te etiketiram kao takvog, dakle, nisi za javni diskurs. Imate to debrandiranje, pa onda rebrandiranje, ali to je sve u... A zbog čega se vrši to debrandiranje? Upravo zbog čega, na primjer, ako je neko rekao nešto što nije u skladu sa pričom? Kod debrandiranja šta je najbitnije? Znači, da vas debrandiraju pre nego što vi dostignete u svom poslu ili struci ili da dostignete nivo. E, to je bitno. A rebrandiranje, to je kada već dostignete kao recimo što recimo Azov više nije Azov, nego je treća jurišna brigada. E, to je rebrandiranje. Znači. Mm-hmm. Dakle, jednostavno to je, kako da kažem, mi živimo u vremenu marketinga, mi živimo u vremenu kada se pokušava isključiti javna reč, kada su čitavi ljudi zabranjeni, kada su čitave priče zabranjene. Konkretno, mi sada govorimo na ovu temu, da su bili neki drugi lekari, oni bi govorili drugačije, jel tako? Najverovatnije, neko bi doveo u pitanje i protokole lečenja. Mi sad govorimo o svetosti pričali protokola tome, lečenja. Postoji drugi protokoli lečenja koji se u drugim okolnostima po isto tako studija pokazali kao drugačiji. Imate lekare koji tvrde da su ovi protokoli bili loši. Dakle, naravno, ja sam novinar, samo prenosim ono što čitam. Dakle, ta teorija zavere, ja se zalažem za to da se prekine sa tim etiketiranjem, da bi svako ima pravo na javnu reč, kažem, da. U diskursu koji nikome ne smeta. Tako, imamo situaciju da ljudi koji nisu želeli da se vakcinišu, da li je to vakcina protiv sezonskog gripa, COVID-a ili MMR-a, znači šta god je u pitanju, odmah su smatrani da pripadaju, dakle da su zagovornici teorije zavere. Što je gospodin Šegler kaže, to je antivakcinalni pokret koji je nešto mnogo jaka. Ja stvarno ne znam nikoga iz tog pokreta i ja ne znam nikoga da je dobio pare da se ne vakciniše i da pravi neko. Ja stvarno ne znam. A ja nisam dobio ni za vakcinaciju. Meni je posao da znam. Ja bi trebao da znam da postoje neki ljudi koji su dobili novac. Ne znam ko bi im dao novac. Uopšte. Ne znam kako, dakle, motiv nekome da novac da radi protiv... A zbog čega? Dobro. Jer ne postoji motiv. Za svaki zločin morate imati motiv. Za ovaj zločin, antivakcin, nemate motiv. Pod pretpostavkom da to rade... Kako nemate? Imate motiv ako izađete na društvene mreže i na YouTube i gomila pregleda... Pfizer ima vakcinalni motiv, ali ovi ljudi nemaju nikakav motiv. Mene zanima jedna druga stvar. Vi bi mogli da napravite emisiju, samo da vam dam ideju. Bilo je da 5G mreža izaziva smrtnost. Bilo je da se prska iz aviona. Pričali smo juče o tome, jednom i drugom. Pa daj skupite te ljude da sad, kad je ovo sve prošlo, da vidimo to prskanje, da vidimo taj 5G mrežu, a nisu znali učenici da ima 5G mreža, da nema u Srbiji. Pa je bilo smrtno, umiru ljudi zbog bandera, zbog predajnika. Vi sećate toga? Razbijeli su sjelice kada je došla električna struja. Se sećate? To je fenomen psihološki, da vi uvek imate jednu kategoriju ljudi... Se sećate zračenje od mobilnog izaziva kancer mozga, pa vam prodaju zaštitnik za mobilni da zalepite, da ne biste za... Da li znate da pored COVID-19, dakle, najviše naučnih studija postoje upravo kod toga što je pričati. Zračenje mobilnog i 5G. Naučne studije. Od toga, 50% tvrdi naučne, neke jesu recenzirane, neke da šteti, drugi da ne šteti. Dakle, mi imamo čak naučnu studiju, to sigurno znate, da je dugačko telefoniranje u stvari leči rak mozga. Znači, dotle ide nauka. Mi ovdje govorimo o prostituciji nauke kao takve. Mislim, meni je žao zbog toga, ali svesni smo svi toga da sve može. Pa ako može, imamo samo minut do kraja. Ali prskanje iz aviona, Dragane, prskanje iz aviona. I pričali smo o tom juče. Samo ćemo kratko, imamo manje od minuta do kraja, molim vas. Ja poznajem ljude koji vrlo ozbiljne, da li imamo osnova da se plašemo novi epidemiju? Ne, samo me zanima, znate u Srbiji da su prskali? Dobro, znači kratko, znači je li imamo osnova da se plašemo nove epidemije? Nemamo. Hvala vam gostima na ovom razgovoru, hvala vam na pažnji.